Dobar dan svima, dobrodošli. Moje ime je Suzana Trninić, ja sam novinarka Insider televizije i zadovoljstvo mi je što sam ovde danas sa vama da naučim ja nešto o tome što je plata za život, a i da porazgovaramo o potpisivanju deklaracije i razlozima zbog čega je ova tema danas važna. Ja bih pre svega htela da se zahvalim Vladi Bojani što su mi pružili priliku da budem ovde i svima vama, a Vladu Simovića bih pozvala da vam se zvanično obrati. Hvala Suzana i hvala svima što ste došli. Hvala svim organizacijama i sindikatima koji su podržali deklaraciju o plati za život. Centar za politike i emancipacije je lansirao koncept plate za život pre skoro tačno godinu dana. Taj koncept u svetu nije nov, ali čini nam se da kod nas nije bio toliko zastupljen. A danas imamo 18 organizacija i 3 sindikata koji su podržali deklaraciju o plati za život, tako da mislimo da napredujemo u dobrom pravcu i da je to jedan od važnih koraka u borbi za dostojanstvene uslove rada i života u Srbiji. Znamo danas da u Srbiji preovlađuje apsolutno siromaštvo i apsolutno kršenje radnih prava i mislimo da ova sinergija koju danas ovde pravimo i koja će sigurno nastaviti da raste i da se gradi može dovesti do promena na ovom planu. Ja bih samo na početku da se zahvalim Socijaldemokratskom klubu i Fondaciji Friedrich Ebert koja nam je omogućila danas da budemo u ovom prostoru, kao i Fondaciji Rosa Luxemburg i Fondaciji Bread for the World koje podržavaju rad Centra za politike emancipacije i aktivnosti Clean Clothes Campaign mreže u Srbiji i naravno pre svega ponovo da se zahvalim svim organizacijama i sindikatima koji su podržali ovu deklaraciju. Javljaju nam se nove organizacije, tako da ćemo, nadamo se, u septembru imati novi talas potpisivanja ovog dokumenta, a nadamo se da ćemo u perspektivi otvoriti prostor i za potpisivanje individua, dakle da individualno svako može da podrži ovu deklaraciju, što nam se čini da to jeste nešto što je od opšteg interesa i siguran sam da postoje ljudi koji bi voleli, nezavisno od toga da li su članovi nekog sindikata ili članice ili su u nekoj organizaciji, da bi voleli da potpišu ovaj dokument. To je to na ovom početku. Sada bih pozvao zapravo predstavnike i predstavnice svih organizacija koje su ovde. Neke, nažalost, nisu mogle da dođu danas, ali dakle svi koji smo ovde, molim vas da nam se pridružite ovde ispred bine i da pristupimo zapravo i tom formalnom procesu potpisivanja deklaracije. Ako dozvolite, kako bismo ovo radili što brže, ja ću prozivati jednu po jednu organizaciju i predstavnike organizacija, pa ćete onda nakon toga, izvinite što sam vam okrenula leđa, pristupiti potpisivanju. Dakle, UGAS, aha, da, volela bih da... Izvinite što sam vam okrenula leđa. Dakle, UGS Nezavisnost, gospodin Zoran Ilić. Gde sam? Hvala. Ispred Sloge, gospodin Željko Veselinović. Hvala Željko. Centar za politike i emancipacije, Darko Vasić, izvinite, naočare, pokušavam da stavim, evo ovako će biti jednostavnije. Hvala. Centar za dostojanstvo i rad, gospodin Mario Reljanović. Fondacija Centar za demokratiju, Nataša Vučković. Socijaldemokratski klub, Ana Manojlović-Stakić. Ministarstvo prostora, Jovana Timotijević.
Zajedničko, platforma za teoriju i praksu društvenih dobara, Aleksandra Lakić. A 11. inicijativa za ekonomska i socijalna prava, Milica Marinković. Koalicija za razvoj solidarne ekonomije, Dina Rakin. Alternativni centar za devojke, Jelena Memet. Ženska platforma za razvoj Srbije, Nađa Duhaček. Ne, dobro. Centar modernih veština, Miloš Đajić. Ne vidim ni Sakija. Dobro. A, dobro, dobro. Lice ulice, umesto Sakija. Hvala. Astra, Marija Anđelković, ali nije Marija Anđelković. Femplac, Kosana Beker. Ako nekog nisam prozvala, kriv je Vlada Simović. A šal na stranu, hvala vam svima koji ste potpisali deklaraciju. Mi ćemo, da, evo sada slikanje. Važi. Kao što ste verovatno upoznati sa agendom, dakle, nakon potpisivanja deklaracije idemo u taj radni deo. Danas ćemo imati dva panela. Prvi panel će krenuti samo da pripremimo sve tehničke uslove, a ja pozivam učesnike prvog panela da nam se pridruže ovde.
Dobro. Trebalo bi da se u stvari zamenim, da. Ali... Ako je, dobro. Ok, ja sam moderatorka debate i ova, praktično ovdje, ovaj prvi panel ćemo posvetiti priči o plati za život, ali iz ugla sindikata i iz ugla zakona o radu, koji su tu prostori, imajući u vidu dosadašnje iskustva i ono što i sam zakon kaže i kakve izmene možemo da napravimo kako bi se išlo u korak sa onim što je i potpisano pre nekoliko trenutaka. Dakle, meni je zadovoljstvo da razgovaramo danas o ovome i evo, volela bih da probimo led. Dakle, Bojana Taminđija, Centar za politike i emancipacije. Hajde da krenemo onda, Bojana, prvo toga šta je plata za život, da objasnimo šta ona podrazumeva. Pa kao što je Vladimir rekao negde u uvodu, mi pre godinu dana, odnosno mi smo tu platu za život i našu metodologiju, naš proračun koji smo doneli kao Clean Clothes Campaign mreža u Srbiju, mi smo to razvijali u poslednjih, recimo, 7 godina. Konačno smo aprila prošle godine napravili promociju i uveli taj koncept ovde, jer taj koncept u Srbiji prosto nije postojao. Od nekih parametara kojima smo mi raspolagali, kojima državne statistike raspolažu i danas, mi imamo minimalnu, medijalnu i prosečnu zaradu, a plata za život je bila potpuno nepoznata. Plata za život na engleskom living wage ili dostojanstvena zarada, kako su je naše kolege u regionu prevele, u stvari podrazumeva onu platu i onaj iznos zarade koji je dovoljan za pristojan život, odnosno koji pokriva troškove realnog života u Srbiji. A mi smo pre toga imali situaciju da, recimo, minimalna zarada, odnosno to je ono što imamo još uvek, da minimalna zarada je ta zarada koja se, spram koja se na neki način samerava u stvari životni standard, odnosno kada govorimo o minimalnoj zaradi, mi se tu vezujemo u stvari za minimalnu potrošačku korpu. A minimalna potrošačka korpa je u stvari indikator potrošnje, ona ne govori o tom koliko nama treba da bismo živjeli nekakav pristojan život. I ono što je nama također bilo važno u okviru Clean Clothes Campaign mreže je taj regionalni pristup, zato što smo mi ovde u zemljama centralne, istočne i jugoistočne Evrope u poslednjih 30 godina postali prosto poligon jeftine radne snage, uništena je domaća industrija i onda jedini vid zapošljavanja, u stvari privlačenje stranih investitora, uslovno rečeno jedini, i dovođenje kompanija stranih koje bi ovde otvorile neke pogone. I u tom smislu Srbija nije jedina. Čitav region se takmiči na neki način snižavanju zarada i srozavanju radnih prava, ne bi li dao što povoljnije uslove kompanijama da dođu i da posluju ovde. Tu su u Srbiji ove tako čuvene subvencije koje naša država daje. I naš koncept koji smo tada predstavili je iz tog razloga regionalan. Upravo da bi se izbegla ta trka ka dnu, u smislu ako mi sad u Srbiji povećamo zarade, firma koja je došla ovde otići će u Albaniju, otići će u Bugarsku, otići će u Bosnu. E sad, osim tog našeg regionalnog koncepta, nama je jako važno i to je nešto što gde je ovo potpisivanje deklaracije u stvari nekakav prvi sledeći korak. Jako nam je važno da osnažimo i dođi preno, izvinjavam se, da osnažimo i ostale organizacije i da se uvežemo svi u, kako smo rekli, već koaliciju jednu oko plate za život u Srbiji, jer to nije stvar koja je stvar Centra za politike i emancipacije. To je nešto, plata za život bi trebalo da bude nešto što je opšte dobro i nekakav krajnji cilj i deklaracije i koalicije bi trebalo da bude da naše državne institucije prepoznaju zašto je važno napraviti metodologiju i zašto je važno na godišnjem nivou davati proračun šta su to realni troškovi života u Srbiji, da bismo sprem toga mogli da upoređujemo i merimo svoje zarade. Jer ono što je, recimo, strašno, prema toj našoj regionalnoj metodologiji, plata za život u Srbiji za 2018. godinu iznosi 98.000, to je 3 puta više nego minimalna zarada koju Srbiji prima zvanično, nezvanično, oko 300.000 ljudi. Volela bih da čujem od vas, gospodine Ristiću, dakle, mi imamo socijalno-ekonomski savet u kojem je
su i reprezentativni sindikati. I sada u onom filmu malo pre smo imali tu jednu rečenicu koju stvari prati ono što je plata za život, a to je kako zamišljaš da Šnajderka ima toliku platu, da može da ima toliku. Hoćete li imati puno problema da objasnite i u samom socijalno-ekonomskom savetu istu tu stvar, jer se sve vrijeme bavimo minimalnom zaradom i bavimo se tim temama. Samo da kažem da Zoran Ristić nije mogao jer je trenutno zauzet oko Fijata. Ja sam Zoran Ilić, ali nema veze, iz Ujedinjenih građanskih sindikata Nezavisnost. Jesmo članice socijalno-ekonomskog saveta. Na svakom sastanku govorimo o toj dostojanstvenoj plati, naravno kroz redove. Ono što mene raduje da vidim ove mlade ljude koji će, ja mislim, to i promeniti. Mi već 30 godina postojimo, 30 godina i više, borimo se da taj famozni minimalac, kao što kaže i zakon, nažalost, on je prerastao u praksu. 350.000 ljudi prima minimalac. Zakon lepo kaže da firma, kad ima probleme i kada ne može da likvidno posluje, ona isplaćuje minimalac. Nažalost, kod nas, vidi se iz onog filma, ne samo u toj industriji, već i u drugim industrijama, to je postala praksa da se isplaćuju minimalci i onda kada razgovaramo o minimalnoj ceni rada, nažalost, izađe predsednik Republike koji nikako da zaboravi da nije predsednik vlade. On unapred kaže koliko će biti minimalna zarada, čime nama, ajde, i vezuje ruke, a ta minimalna zarada već unazad godinama je uvek manja za nekih 50-60 evra nego što bi stvarno trebala da bude. Mislim, trebala da bude. Ona i sam naziv kaže minimalac od koje jednostavno niko ne može da živi. A moram da vas pitam, kako vam veže predsednik ruke time što on je ipak samo predsednik države? Opšte je poznata činjenica da mi tražimo da taj minimalac bude izjednačen sa minimalnom potrošačkom korpom, koje je uvek nekih 5-6-7 hiljada veća. Tu je onda spinovanje, troškovi života su manji. Ne znam kako će samo tamo od septembra kad krenu pregovori, kako će se objasniti sada kako su troškovi života manji posle svega ovoga što se dešavalo ove godine. Posle korone, naravno, i posle ovog bezumnog rata koji traje, koji se odražava nažalost na celu populaciju. Jasan je stav Ujedinjenih građanskih sindikata Nezavisnost da mi uvek tražimo ono što sam već napomenuo, ali kažem, tu su i privatni poslodavci u socijalnom ekonomskom savetu koji gledaju da uštede za sebe i naravno kad se mi ne dogovorimo, jer u socijalnom ekonomskom savetu ne postoji preglasavanje, već se donosi konsenzusom stav, onda nastupi vlada, jednostavno ona razreže tu minimalnu cenu rada i ona važi toliko. Sad, ne mogu da ja kritikujem vladu, mi u ovoj deklaraciji na kraju neki pakt želimo da postignemo, to radimo već 30 godina, ali nikako da dođemo do njega, da sve tri strane, i poslodavci, i sindikati, i vlada, ma kakva bila, shvate da u ovoj zemlji treba da se živi. 2000. godine je prošlo, evo, već 20 i kusur godina. Mi, nažalost, ne možemo da se pohvalimo mnogo čime. Pre 20-ak dana sam imao to zadovoljstvo da prisustvujem i najvećem sindikatu u Bugarskoj i malte ne smo mi u toj nekoj trećoj ligi, bez obzira što su oni u Evropskoj uniji. Naša zamisao je bila da tamo 25. godine ta prosečna plata bude negde oko 900 evra, čak i vlada izašla s tom. Verujte da bukvalno to ima i Bugarska. Samo što je Bugarska još uvek, ne moraju da se naljute, to je treća liga u Evropskoj uniji. Tako da, kažem, drago mi je da vidim ove mlade ljude, da se odazovu i našem pozivu kada mi krenemo da nešto radimo, protestujemo, tražimo, da nas bude više. Mislite da ćete se tako glasnije čuti u socijalno-ekonomskom savetu? Naravno, od prvog dana postojanja našeg sindikata mi sarađujemo sa nevladinim organizacijama.
civilnim društvom i svako je dobrodošao, ne za nas sindikate, nego za radništvo. U stvari ovo i plata za život nije za sindikate ili nego za sve ljude. Da jednostavno od te neke normalne zarade može da i plate živi domaćinstvo, ne pojedinac. I dalje ćemo se truditi kao sindikat da dokazujemo vladi da, naravno, treba da postoje investicije, čak kritikovati i te subvencije. Izašli smo iz jedne zemlje koja je, ajde, koliko toliko bila stabilna. Desilo se to što se desilo, bezumni ratovi i sve. Mi smo mogli samo to da preskočimo i da jednostavno budemo tu negde blizu, da danas ne govorimo o tome. 20 i kusur godina mi već radimo da postignemo to dostojanstvenu platu, a hajde da se nadamo da bar ovi mladi ljudi to dostignu. Gospodine Reljanoviću, čujete i koliki prostor ima i sindikat koji je u socijalno-ekonomskom savetu. Ja bih voljela od vas da čujem, kad govorimo o toj minimalnoj zaradi, o 350.000 ljudi, koliko je pomenuto u stvari da se na nju oslata, što je u stvari osnovni problem sa minimalnom zaradom u Srbiji, kada pogledamo kako je definiše i sam zakon? Da, pa lakše bi bilo reći šta nije problem. Dakle, sve je problem počev od tog obuhvata. Dakle, jeste 350.000 ljudi, ali njih je verovatno više. Primanja ljudi koji rade na crno, primanja ljudi koji rade van radnog odnosa, koji nemaju pravo na čak ni na minimalnu zaradu, su obično jako niska. Tako da, procentualno gledano, naš udeo radnika koji primaju minimalnu zaradu ili manje od minimalne zarade je u Srbiji daleko veći nego u nekim drugim zemljama. Čuli smo nedavno da je, ne znam, u Nemačkoj i Belgiji to na nivou možda najviše do 10% ukupnog broja radnika. Druga stvar koje smo se već dotakli jeste pravna priroda minimalne zarade. Minimalna zarada je na jedan način regulisana zakonom o radu, a na drugi način se primenjuje. Minimalna zarada je utvrđena zakonom o radu kao nešto što se inače zove garantovana zarada. Dakle, kad poslodavac ima probleme da isplati ugovorenu zaradu, onda isplaćuje minimalnu zaradu. Međutim, svi u Srbiji, uključujući i državu, pa i sudove, se ponašaju kao da je minimalna zarada ugovorena zarada, odnosno da može da bude ugovorena ugovorom o radu. I to je jedan od najvećih zapravo problema, jer mi sve vezujemo nekako za minimalnu zaradu. Mi imamo i sisteme učenika na dualnom obrazovanju koji zarađuju zakonom odobreno, zarađuju niže od minimalne zarade. Imamo i nesrećnu moju prvu platu gde se takođe prima niže od minimalne zarade. Imamo legalizovane sisteme u kojima legalizovane. Imamo legalno uređene sisteme u kojima se krše to osnovno pravo nekoga da prima minimalnu zaradu. Dakle, imamo jednu jako veliku konfuziju u zakonu i u praksi o tome šta zapravo minimalna zarada predstavlja. Da li ona štiti poslodavca ili štiti radnike. I konačno imamo problem sa time kako se ona određuje. Znamo kako se faktički određuje, ali i formalno u zakonu stoje kriterijumi koji ne obraćaju pažnju, odnosno oni su naknadno uvedeni, koji ne otkrivaju pravu prirodu minimalne zarade. A ako ćemo da idemo na klasičnu minimalnu zaradu, onda je ona socijalna kategorija, nije ekonomska. Ali svejedno mi u zakonu o radu imamo oslanjanje na neke ekonomske kriterijume, kao što je produktivnost radnika, kao što je rast cena života i tako dalje. A ono što je posebno loše, to je već Bojana pomenula, jeste da se ta minimalna zarada, odnosno obračun, zapravo oslanja na minimalnu potrošačku korpu. I kao što se i u ovom filmu kaže, kao što smo već napomenuli, to je samo reprodukcija siromaštva. Dakle, minimalna potrošačka korpa jeste neki dobar
cilj u smislu nekog targeta za sindikat, da kažemo hajde da uradimo prvo to, da dostignemo minimalnu potrošačku korpu, ali time nećemo ništa uraditi. To je potrošnja najsiromašnijeg sloja stanovništva. Dakle, minimalna zarada sad trenutno ne može čak ni to da dostigne. Kada bi to dostigla, opet bismo imali daleko ispod dovoljnih sredstava za život. Mislim da je u onom istraživanju, Bojana time ispravi, da je odnos između minimalne zarade i dostojanstvene zarade bio 29%, jel tako, 17. godine. Porasle su međuvremeno zarade, ali su drastično porasle i cene. Mislim da je taj odnos i dalje tu negde između jedne trećine i jedne četvrtine. Tako da način, čak ni formalno način utvrđivanja minimalne zarade nije dobar. Dakle, on mora da se promeni, moramo da raščistimo politički, moramo da raščistimo čemu služi ta minimalna zarada. Trenutno imamo jednu stvar u zakonu, a nešto sasvim drugo u praksi. Razgovarat ćemo malo kasnije i o alternativi koja može da bude ponuđena. Sada bih voljela da čujem i vas, gospodine Veselinoviću, dakle, kad bih vas sad pitala kakav je standard u industrijskom sektoru, koliko je tu uopšte priča o standardu? Ili mi govorimo o preživljavanju? I kako opstaju ove zabune ili možda zablude o tome šta je cena rada, šta je minimalna zarada, šta je potrošačka korpa i da mi to tako prihvatimo jer nam neko kaže bez obzira na to što ono što živimo nema dodirnih tačaka sa onim što se teorijski proklama. A ono što ja mogu da kažem da Srbija već davno nema industriju. Znači, mi imamo Schwarzenegger industriju. Kad kažemo industrija, mislim da te delatnosti kao što je čuveno motanje kablova, kao što je šivenje majica, cipela, ovo što se bavi, da kažem, CCC, da kažem, zaštitom tih kategorija stanovništva koji rade u toj tekstilnoj industriji, znači da je to ta naša industrija. Ja to zovem, ne samo ja, svi mi zovemo to Schwarzenegger industrija. To je industrija u kojoj vi prosto radite za nekog poslodavca koji je ovde došao, uzeo ogromne subvencije, obuka za tu vrstu posla može da traje samo nekoliko dana i vi na kraju posle toga počnete da proizvodite nešto. I to je nešto što je jednostavno jeste Schwarzenegger industrija. Ono što malo industrije što je ostalo, nekoliko tih fabrika kao što su recimo, ajde da kažem, bivša Železara Smederevo, sada Hess Steel, zatim Zijin, bivši Bor i tako dalje, RTB Bor, to su kompanije u kojima se prosto došlo do toga da su i oni postali, što se tiče zarada, negde na istom nivou kao i u kompanijama Schwarzenegger industrije. Kad tako kažem, moram da, recimo, evo, naglasim da jedan smenski radnik u Železari Smederevo, koji radi na Čeličani, može da zaradi negde oko 55.000 dinara mesečno, što je, da kažem, negde za 30-40% manje nego što je imao taj isti radnik pre nekih 11-12 godina kada je US Steel, američka kompanija, držao tu firmu. Znači, došli smo u jednu situaciju da iz jedne kompanije iz koje nikad ljudi nisu bežali, danas ljudi odlaze. Oni danas ne mogu da prosto nađu radnike koji će da rade tako teške i odgovorne poslove za veoma niske zarade. I to se odnosi na ceo taj, da kažem, industrijski sektor, jer mi, nažalost, više nismo zemlje industrije. Nekada smo bili, ali ti veliki industrijski centri, velike industrijske, da kažem, fabrike ili firme, kompanije su praktično ili zatvorene ili su svedene na neki minimum od po 100 ili 200 radnika i to je veoma loše. Ono što je ključno i što je najveći problem, ja ću to nazvati, stvari ću nazvati svojim imenom, pravim imenom, a to je da je Srbija zemlja razvaljenih institucija. Znači, Srbija nema institucije. Kolega je malo pre naglasio da Socijalno-ekonomski savet bi trebao da govori o minimalnoj zaradi svake godine, da pregovara o, da kažem, tome koliko će ta zarada biti za narednu godinu. Predsednik Republike je uzurpirao apsolutno sva ovlašćenja svih institucija u Srbiji. I evo, recimo, on je polovinom juna izašao i rekao da će minimalac biti povećan 14%, to znači za 2023. godinu. Znači, 6 meseci pre nego što dođe do povećanja tog minimalca, on je već sam izašao, bez bilo kakvih pregovora, razgovora, dogovora, bez bilo kakve ekonomske logike, on je izašao i rekao, eto, bit će minimalac povećan 14%.
Pritom, svesno, zanemarujući činjenicu da mi živimo u vremenu u kome danas inflacija prosto dostigla dvocifren nivo svakog meseca. Znači, imali smo 9,4% inflaciju u aprilu. U maju mesecu ona bila još veća. Čini mi se da će Narodna banka i Republički zavod za statistiku namerno držati tu inflaciju fingirajući da ona bude na 9, nešto, znači da ne bude dvocifrena. I mi ćemo imati jednu vrlo paradoksalnu situaciju da će cene pre svega tih osnovnih životnih namirnica, energenata, goriva, struje i svih ostalih neophodnih stvari za život pre svega, biti povećane u narednom periodu do nove godine za nekih 50 ili 60%. A onda će predsednik da poveća minimalac za 14% i taj minimalac će važiti celu narednu 2023. godinu, što apsolutno znači da je to još jedna u nizu prevara od strane predsednika Republike, koji jednostavno pokušava marketinški da iskoristi situaciju, da jednostavno u ovom trenutku izađe i kaže, aha, znate, 14%, pa vi sad izračunate, znate, sad je minimalac 35.000, kada ga poveća za 14%, to će biti negde oko 40.000 i tako dalje, to neće značiti ništa. 40.000 dinara u 2023. godini, znači, koji će primati, ja verujem, sigurno pola miliona radnika, je nešto što ne znači ništa. Problem je taj što smo mi prilično nesolidarni, što mi prilično smo slabi. Pre svega mislim i na sindikate, i na NGO sektor, i na sve ostale. Mi nemamo mehanizme da na bilo koji način možemo to da sprečimo i da to promenimo. Pokazalo se da jedan jedini način, i ja mogu da kažem da sam ja zagovornik tog načina, koliko god me neko kritikovao zbog toga, znači to je radikalizacija. Videli smo šta su radili radnici Fijata, došli su, blokirali su Gazelu, pre toga ih je predsednica vlade nešto mantala, lagala, obećavala, pričala prazne priče. Oni su došli, blokirali su Gazelu, tražili razgovor sa predsednikom i posle jednog sastanka su došli da otpremnina bude povećena 4 puta. Znači, 200 evra su imali pre toga ponudu, a nakon razgovora sa predsednikom, znači, imaju ponudu od 800 evra po godini staža, 790 konkretno, po godini staža za otpremninu. Znači, 4 puta više. Znači, pokazalo se da jedino sila, jedino taj način da vi prosto morate da izađete i da blokirate neku saobraćajnicu ili neku važnu ustanovu i da jedino na taj način vi možete rešiti problem. Plus, što taj problem može da reši isključivo predsednik. Jer vi ako danas hoćete da razgovarate sa premijerom, ako hoćete da razgovarate sa nekim ministrom, ako hoćete da razgovarate sa nekim ko institucionalno treba da rešava vaš problem, vi ne možete taj problem da rešite. Morate biti dovoljno jaki da dođete do toga da kažete da, mi hoćemo da razgovaramo isključivo sa predsednikom, onda će predsednik da dođe i on će kao veliki vođa ili veliki lider nacije taj problem uspeti da reši. Moj savet svima onima i kolegama iz reprezentativnih sindikata je taj koji govorim već godinama da moraju da napuste socijalno-ekonomski savet. Onog trenutka kada oni napuste instituciju koja ne služi ničemu, instituciju koja je isključivo jedno dobrovoljno pevačko društvo gde mi sedemo, popijemo kaficu, ispričamo se, potapšamo se po ramenu, ja tebi serdare, ti meni vojvodo, odemo i na kraju ne rešimo ništa, onda predsednik dođe i reši taj problem. Onog trenutka kada se te institucije napuste, kada se napuste bukvalno sve institucije u kojima bi nešto trebalo se rešava, a ne rešava se, tog trenutka bi nešto možda moglo se promeni. Kaže, možda moglo da se promeni, ali nisam siguran ni tada da bi se promenilo, ali bi barem bila sramota predsednika da preskače jednu instituciju koja u tom trenutku više ne postoji i onda bi morao da, čak i on da se uključi u taj socijalno-ekonomski savet ako hoće nešto da rešava. Ja verujem da bismo na taj i takav način uspeli da dobijemo nešto više nego što dobijemo ovako. Znate, ovo vam je sad kao na pijaci, ja sam sad došao, procenio sam da mi je možda marketinški, da bi se obratio svojim biračima i glasačima, dobro da kažem da je minimalac biće povećan 14%, penzije će biti povećane 19% i ja sam tom trenutku, da kažem, zvezda dana. Tako to funkcioniše ovde. Ja mislim da je ova inicijativa koja je pokrenuta oko potpisivanja ove deklaracije dosta dobro. Žao mi je što nema ovde i drugih nekih sindikata. Mora bi i ovu akciju da nastavimo koordinirano da radimo. Poenta je priča u tome, nije sad da samo potpišemo, završimo i jednostavno to je to, onda malo delimo, šeremo po društvenim mrežama, nego da se nastavi ta inicijativa, pogotovo za taj najugroženiji sektor. Kad kažem najugroženiji sektor, jeste ta tekstilna industrija, pre svega mislim tu najugroženija, ali isto tako mislim i da ljudi koji rade
motanju tih kablova, koji rade na, ne znam, šivanju tih preslaka za automobile, koji rade te neke sitne delove za autoindustriju, da su svi oni ugroženi, da su isto tako ugroženi svi oni koji rade kod privatnika, jer verovatno da je nama svima teško da dopremo do tačnog broja koliko je to ljudi na minimalcu, to je 350.000 možda u kompanijama u kojima je lako doći do tih podataka, jer postoje sindikati, postoji neka mogućnost da se do toga dođe. Ako vi računate i neke male firmice, mala preduzeća gde ljudi isto tako rade za minimalac, mi dolazimo do toga da ja moje lično mišljenje možda i grešim, ali ograđujem se da je to moje lično mišljenje da mi imamo nekih pola miliona ljudi koji su na minimalcu. Hvala, gospodine Veselinoviću. Gospodine Iliću, hoćete da odgovorite na ovo u vezi sa socijalno-ekonomskim savjetom, pa da nastavim? Nemam zašto da odgovaram. Jel mislite da bi to bilo rešenje? Da li je pa to? Pa možda, možda kada dođe vreme. A sada nije vreme. Sada još uvek nije vreme, jer ipak i na to i u tom socijalno-ekonomskom savjetu rešavamo pojedine probleme. S druge strane, mogu da kažem da smo već tražili da se i taj minimalac već dva puta godišnje razmatra i podiže. A nadam se da ćemo preći i da jednog dana zaboravimo na minimalac, nego da pređemo na cenu radnog sata. To bi bila neka alternativa. To rade bogatije zemlje i da jednostavno ne govorimo o minimalcu. A napuštati institucije, sada mislim da još uvek ne. Dobro, dakle, ovde se više puta pominjao predsednik da sve zavisi. Ja se nadam da možda predsednik prati ovaj Facebook prenos, pa da će i priča o plati za život, ako ne kroz veliki broj medija koji prati ovaj događaj danas ovde, onda bar preko Facebooka čuti za ovu ideju i dati nekom priliku da mu je možda i detaljnije pojasni. Do tada bih volela da čujem Ivana Zbojena, dakle, kad govorimo. Dakle, postoje neke, možemo negde da detektujemo koji su problemi i različita su i rešenja koje vide i sami sindikati. Koliko nacionalno udruživanje oko ovakve jedne ideje može da bude put ka onome što bi trebalo u krajnjem nekom ishodu da bude izbor za borbu za i dobijanje plate za život? Pa, mislim, kao što sam negde malo pre rekla, a i da se nadovežem na ovo što je Željko nas sve opomenuo, znači ovo je svakako samo početak. Potpisivanje deklaracije je početak nekakvog, nadamo se, zajedničkog delovanja nas okupljenih u koaliciju. Pre svega, ovde i sada u publici i u svim ovim organizacijama postoji veliki broj eksperata na razne teme. I nadamo se da ćemo opet zajedno sa sindikatima uspeti da razvijemo zaista i oslanjajući se možda na postojeću metodologiju koju smo mi regionalno uneli, da ćemo uspeti da razvijemo zaista preciznu metodologiju na nivou Srbije i da se odmaknemo, odnosno da imamo zvanične domaće parametre koji će menjati ove koje sada koristimo, a to su, kao što sam rekla, minimalna i prosječna potrošačka korpa, a pre svega minimalna. Ono što mislim da nam je jedan možda prvi zadatak je upravo ta demistifikacija minimalne potrošačke korpe kao takve. Jer kad malo krenete da razgovarate s ljudima, većina ljudi misli da je minimalna potrošačka korpa nešto što je određena količina novca, namirnica merena u novcu, koja je dovoljna da živiš elementarno pristojno. Mi smo se pre dve godine u jednoj kampanji na društvenim mrežama malo već bavili time i došli smo do toga tada, a to je sada 1000-2000 gore dole, da minimalna potrošačka korpa, kao što je Mario rekao, znači ona meri potrošnju tri najsiromašnija sloja stanovništva u kojoj su, u tom najdonjem decilu, su doslovno i ljudi koji se hrane u narodnim kuhinjama. Da. I taj prosek od tri najsiromašnija sloja stanovništva kaže, recimo, za 2020. godinu da je tročlanoj porodici za hranu potrebno 16-17 hiljada dinara mesečno. Kad to razbijete na dane, što smo mi uradili da bi dočarali koliko je to zaista malo i koliko to nije nikakav parametar, vi dobijete nešto 500 i nešto dinara, odnosno 170 dinara po osobi dnevno za hranu. Mislim, svako od nas koji otišao u prodavnicu ujutru zna prosto da se za taj novac ne može kupiti ništa. Mi pored toga imamo situaciju da ljudi, kad kažemo plata za život i kad nabrajamo sve to šta ona,
koje ona troškove treba da pokrije. Znači, to je osim hrane, obrazovanje, transport, komunikacije, stanovanje i nekakva mogućnost, zdravstvo ukoliko se plaća, i nekakva mogućnost odvajanja novca sa strane. Kad to kažemo, ne govorimo ni o kakvoj, ne znam, ekstremnoj nekoj štednji, nego smo mi prosto u situaciji da ljudi koji rade ili za minimalac ili za ove neke plate koje su nešto malo veće, ne mogu da pokriju svoje osnovne troškove života, što znači kad deca krenu u školu, ne znam, komplet udžbenika košta 15.000, ljudi podižu kredit da bi te stvari pokrili. Kad kažemo štednja, mislimo na to, postojale su isto neke statistike, da ne znam, čini mi se, sad improvizujem, ali to je vrlo blizu, da recimo 80% ljudi u Srbiji, ukoliko im se nešto pokvari, odnosno imaju bilo koju vrstu nepredviđenog troška, ne znam, određeni jako veliki procenat mora da pozajmi od nekog, a jako veliki procenat ljudi nema od koga da pozajmi. I to je nekakva realnost u kojoj mi živimo, a s druge strane imamo situaciju da su ljudi internalizovali siromaštvo. Ali neke, kad pogledamo malo neke objektivnije parametre, mi to stalno isto pominjemo, da recimo svima nama ovde nekako, okay, svima nama, mi se sad trudimo da nam to više ne bude okej, okay, ali recimo okej okay nam je da ljudi u Srbiji zarađuju 350 evra, 300 evra ili kao taj neki minimalac, a onda imamo u Nemačkoj da minimalac recimo 1200. A u Nemačkoj je mleko jeftinije nego u Srbiji, pa se tu onda ogleda i neka prosto kupovna moć. Drugi još jedan podatak, u Nemačkoj se recimo za litar mleka radi 6 minuta ako primaš minimalac, u Srbiji se radi 40. I to su sve stvari koje govore o nekakvom našem standardu i onome šta ljudi zaista sa svim ovim mogu. Znači, negde je jedan od naših ciljeva i to da podignemo ljudima očekivanja, da prosto, jasno je nama, mi radimo dosta terenski rad i kako ljudi žive i zašto trpe razne stvari koje trpe na poslu i zašto rade za toliko niske zarade, ali s druge strane, kad malo ljudi krenu da se bore, kad malo se dovedu u vezu profiti tih kompanija koje one stvaraju njihove zarade, ljudi se prosto probude i budu u fazonu ok, pa mi ipak zaslužujemo više. Mislim, prosto u Srbiji je normalizovano da ti radiš 5 ili 6 dana nedeljno, a da pored toga moraš da radiš još jedan posao i da i tada ne možeš da preživiš, nego si stalno u kreditima, u pozajmicama i tako dalje. I to je prosto nešto što zaista nije život, nego što je, što kažemo, sastavljanje kraja s krajem ili baš puko preživljavanje. A kako se bori protiv toga? Dakle, postoji jedna definicija koju sam, nije definicija, ali jedan termin koji smo koristili kad smo se dogovarali o temama za ovaj panel, a to je to internalizovano siromaštvo. Negde sam sad to rekla. Znači, treba polako, mislim, neki primjeri. Radili smo dugo, neću sad da pominjem, sa ljudima iz jedne fabrike koji isto tako primaju minimalac. I onda smo prosto, a proizvode za neke velike brendove, to je sad u sklopu Clean Clothes kampanje i tako dalje. I onda ti sad vidiš da je brend ostvario godišnje profit u visini nekoliko milijardi, ali profit, ne kao samo obrt novca, a da svoje radnike plaća minimalac u Srbiji. I da je to nekakav, ne znam koji promil od njegovih kao prosto troškova. Mislim, treba se menjati paradigma, to je možda u stvari najbolji odgovor i najkraći. I sada, to sada vidimo isto kad govorimo o inflaciji. Znači, inflacija, kao moraju se podizati cene, rastu troškovi energenata, tako dalje. To znači mi plaćamo te povećane troškove proizvodnje, da bi kompanije zadržale svoj profit netaknut. Mislim, prosto moramo raditi na tome da redistribucija, dokle god živimo u kapitalizmu, ukoliko je moguće, bude na što pravednija. I da mi nismo prosto sami, niti je ovo inicijativa koja je negde pala s neba. Trenutno je pred Evropskim parlamentom zakon o korporativnoj odgovornosti, koji upravo govori o ovome. Govori o odgovornosti velikih kompanija za uslove rada i zarade duž celog njihovog proizvodnog lanca, eksplicitno sadrži termin plate za život, ali ono što postoji kao nekakav mehanizam izbjegavanja je kad dođu kompanije ovde i kažu
mi sad kažemo, ali vi ne isplaćujete plate za život, ali oni kažu, pa mi isplaćujemo minimalac, to je jedino što vi imate u svom zakonu. Negde je zato važno da mi sa naše strane, znači jedno je da vršimo pritisak na naše institucije i na našu vladu, a drugo je da i preko sindikalnih konfederacija i direktno, jer to nije nemoguće, šaljemo glasove tim velikim kompanijama da mi postojimo i da radnici u Srbiji prosto nisu zadovoljni. Mario, vas da pitam, dakle, alternativna rešenja koje bi mogla da budu ponuđene i koje bi mogla da budu neki put da se vidi da postoji i drugačiji način razmišljanja, drugačiji proračun i drugačiji ishod? Pa da, evo, Bojana je praktično načela tu temu. Mi smo, kaže mi, Centar za dostojanstven rad je, pokušavajući da ponudi alternativu u smislu radnopravnih rešenja u celini, napravio taj alternativni model zakona o radu i zarada, naravno, jeste jedan segment kojim smo se mi bavili. I dve su stvari tu značajne, odnosno tri, ali dve se tiču direktno zakona o radu. Dakle, mi smo prvo razdvojili minimalno od garantovane zarade, da ne bude više nikakvih nedumica, ono što sam pričao pre par minuta, čemu služi minimalna zarada. Dakle, minimalna zarada služi zaštiti radnika, a garantovana zarada je ta koja štiti poslodavca. Minimalna zarada, i to je druga stvar, se mora uređivati na drugačijim načelima. Ona je socijalna kategorija, dakle nije ekonomska i ona mora zavisiti od statističkih parametara, a ne političke odluke. Dakle, naš predlog je vrlo jednostavan, on se svodi na ono što si faktički sada dešava, to je da vlada utvrđuje cenu, odnosno iznos minimalne zarade, ali da to radi praktično tehnički, jer se oslanja na izveštaje Republičkog zavoda za statistiku i da se u tom smislu oslanja na srednju potrošnju, dakle potrošnju petog decila stanovništva. To će, čini mi se, Sarita Bradaš kasnije objasniti mnogo bolje od mene, ali poenta je da smo mi išli na to da to bude neka, ako mogu tako kažem, medijalna potrošnja koja više ide ka medijalnoj zaradi sadašnjoj nego ka minimalnoj. Jer je to potrošnja koja garantuje na neki način taj dostizanje tog nekog minimalnog standarda života. Naravno, način obračuna plate za život ili dostojanstvene plate apsolutno može da pronađe mesto u tom zakonu. Dakle, mi nismo uopšte zatvoreni za neke drugačije načine obračuna. Ono što je jako važno jeste da shvatimo da to ne može biti politička odluka ni predsednika, ali ni vlade, niti bilo koga drugog, i da mora zavisiti od objektivnih statističkih parametara. Ona čuva osnovni kvalitet života radnika, svi smo mi radnici, znači osnovni kvalitet života svakog građanina, i o tome ne može biti neke velike diskusije, ne može čak, po mom mišljenju, biti ni pregovora u tom smislu. Mi imamo jedan drugi hendikep, a to je da imamo jako malo kolektivnih ugovora, da je kod nas kolektivno pregovaranje, naročito na granskom nivou, vrlo slabo. Zakon postavlja samo najniži iznos minimalne zarade. Ona svakim kolektivnim ugovorom može dalje da se podiže. To se kod nas realno ne dešava. Možda je predmet jednog, dva kolektivna ugovora sada, i to uglavnom u javnom sektoru. Kada bismo imali sistem kolektivnih, granskih kolektivnih ugovora, mogli bismo dalje da to balansiramo, jer realno i sa složenošću poslova, stepenom odgovornosti, ni minimalna zarada opšta ne može kao takva, da bude neki naš cilj. Dakle, ono što je postavljeno u zakonu je najosnovniji minimum. Druga stvar je, opet je Bojana rekla, redistribucija. Dakle, ona se ne tiče direktno zakona o radu, ali se tiče poreskog sistema, i te dve stvari moraju da se menjaju istovremeno. Dakle, mi imamo i u obrazloženju i u nekim analizama koje prate taj alternativni model jednostavno argumentaciju da minimalna zarada ovako kako smo je predvideli, a posebno ova danas, znači to van svake sumnje, ne treba bude oporezovan. Dakle, država jednostavno mora se odrekne tog dela prihoda.
i da na taj način smanji to poresko opterećenje koje ide ka poslodavcima. Mi vrlo često, zapravo najčešće, čujemo i iz Unije poslodavaca i od raznih sivih eminencija stranih privrednih komora, da poslodavci neće izdržati dalje povećanje minimalne zarade. I to može biti tačno samo u slučaju preduzetnika, onih malih i srednjih preduzeća, koja jesu opterećena. Ali tu zato moramo da idemo na to da se veća davanja za zarade kompenzuju manjim opštim onim parafiskalnim nametima kojima su poslodavci opterećeni. A ako želimo da uđemo u tu korenitu reformu, mislim da trenutno nemamo ni približno političku volju da se tako nešto desi, ali ako želimo jednog dana da uđemo, moramo imati u vidu činjenicu da to što neki poslodavac ne može sebi navodno da dozvoli da poveća iznos minimalne zarade kakva je sada, ne znači da ta minimalna zarada ne mora se poveća, nego znači da taj poslodavac ne mora da bude poslodavac. Jer svako ko ne može ekonomski da opravda neki isplatu nekog minimuma koji smo, kako smo čuli u onom filmu, jeste ljudsko pravo već 70 i nešto godina od univerzalne deklaracije od 49. godine, imamo problem. Tako? I ono što smo mi ponudili jeste samo jedna alternativa da se pravnički razgraniči, da znamo šta je tačno minimalna zarada, kako funkcioniše i na što se odnosi, na osnovu čega se ona formira. I to je, čini mi se, prvi put. Ovako kako, prvi korak na putu. Ovako kako je danas uređena zakonom, mi nećemo nikad moći da dođemo do nekog iole normalnijeg iznosa. Mi nismo nikada imali smo formalno, ali faktičko obrazloženje tih parametara koji utiču. Zašto baš 14% sada? Ili prethodne godine koliko je bilo 10, 11? Znači, nemamo obrazloženje. Iza toga se krije jednostavna računica koliko država može da plati radnika koji su i u javnom sektoru na minimalcu, njih je sve više, i koliko budžet to može da izdrži. To je jednostavna računica kako predsednik određuje iznos minimalne zarade. A to ne može da bude pravi put. Mi imamo sve više zakona u kojima stoji neustavna odredba. Kaže, u javnom sektoru će primanja biti toliko i toliko. Pa kaže, ne znam, regres za godišnji odmor i topli obrok će se primiti kada budu postojala sredstva za to u budžetu. Pa ne može, ta pravo ili imate ili nemate. Ne može da zavisi od situacije u budžetu. Tome trenutno, čini mi se, država teži kada je reč o, ne teži, nego to sprovodi kada je reč o minimalnoj zaradi već godinama. Proračun koliko država zapravo može da isplati svojim radnicima na minimalnoj zaradi, a njih ima, naročito u javnim institucijama sve više, koliko svojim radnicima može da isplati minimalac i na osnovu toga se zapravo podiže, a sve ostalo se slažem sa Željkom, sve ostalo je šmink. Dakle, u Socijalno-ekonomskom savjetu se odlučuje o nekim važnim pitanjima. Ja ga ne bih blokirao u potpunosti, mada vidim jasnu argumentaciju zašto bi trebalo da se izađe iz njega. Ali kada je reč o odlučivanju, znači to je jedina obavezujuća odluka koju formalno donosi Socijalno-ekonomski savjet, tu je sve šmink. Dakle, sve je predstava koja se ranije rešavala tako što predsednik vlade, a sada predsednik Republike, izađe i kaže neku cifru. Dakle, alternative su temeljno menjanje sistema kako se država odnosi i postavlja prema tome, a čini mi se da u tom celom sistemu moramo da imamo u vidu i poslodavce, ali ne u tom smislu da nas to spreči da povećamo minimalnu zaradu, nego da kada povećamo na taj način njihove troškove, država mora da se odrekne nekih drugih davanja koje poslodavci trenutno daju. Jer sada ogromni troškovi funkcionisanja države, koja, ja to obično koristim taj ružan izraz, krvari novac na sve strane, se prebacuju na radnike. Držimo nizak minimalac da bi poslodavci bili zadovoljni, da bi mogli da im uzimamo novac na drugim nametima, da bi imali dovoljno za
funkcionisanje države koja je preskupa jednostavno. Dakle, to sve mora da se promeni i kada se stavi u tu perspektivu, onda se vidi koliko smo mi daleko od neke realizacije ove ideje. Ali, eto, prvi korak bi bio zapravo, ja sam pravnik, pa meni uvek prvi korak izmena ovaj zakona, ali zapravo nulti korak je izmena odnosa države prema radnici. Koliko bi, gospodine Iliću, vama negde značilo kada pregovarate o toj minimalnoj ceni rada, da postoji taj godišnji proračun plate za život u Srbiji. Dakle, da se zna koliko je, pa jel bi vam to nekako osnažilo poziciju u pregovorima? Mi to već znamo i u svim pregovorima ističemo to. Mislim da se ne ponavljamo. Ali jednostavno, s druge strane, stoje oni koji drže taj novac. Nisam ni ja daleko od te radikalizacije, čak sam milion puta bio mnogo radikalniji nego drugi koji to spominju, ali i za to treba, jedno je teorija, drugo je praksa. Znači, u teoriji mi možemo sve da napišemo kao što pišemo, i zakone, i kolektivne ugovore, i sve, ali to treba posle odbraniti. I u nekom trenutku, ipak, bez obzira na sve, treba biti realan. Slažem se ja sa svim ovim da mi smo nestabilna država. Mi nemamo kolektivne ugovore u privatnom sektoru, to samo govori o nestabilnosti jedne države, koja nije sposobna da toliko stvori para i novca da izdržava ovakav javni sektor, mada bez njega ne možemo, da jednostavno tu napravi taj balans između privatnog sektora koji donosi novac i javnog sektora koji svojim radom, naravno i privatni sektor, radnici svojim radom, zarađuju taj novac. I mi smo još uvek ta nestabilna zemlja koja sad nekom radikalizacijom možda i krene na gore, ali može da doživi i pad. I u svim tim razmišljenjima mora imati mnogo, mnogo mudrosti i ponekad progutati nešto što i ne želimo. Rekao sam, tražimo dva puta. Ja čak nisam, ja lično, čak i mi iz Sindikata Nezavisnost bi izbacili minimalac kao definiciju nečega. Znači, ona nama ne treba, da se ne ponavljamo. Da počnemo da živimo kao sav normalni svet. E onda kad dođe zakon o radu od 1.700.000 ljudi, izađe 12.000 ljudi iz dva sindikata i brani taj zakon o radu. Taj zakon o radu, kada bude, a bit će ga verovatno za godinu ili dve ili tri, na ulici treba da bude jedno 100-150.000 ljudi. Nikada nije bila bolja kampanja od te 2014. godine. Dve godine smo proveli na ulici, došlo je 12.000 ljudi. A znači da možda i sa sindikatima nešto nije u redu, možda i tu treba da se menja. Mi menjamo, imamo sad predsednicu, dolazi polako i do te smene generacija, možda će ti mlađi ljudi ipak shvatiti više i znači sindikata i svega. Ali kažem, u svim tim pregovorima, ko nije učestvovao u pregovorima i ko jednostavno od jednog trenutka vi ponekad morate da ne morate, nikad se ništa ne mora, ali pristajete na nešto i šta ne donosi drugima. Ali i ti drugi moraju da shvate da su to samo pregovarači, a da novac stoji tamo. I da taj novac trebamo svi mi zajedno da odemo i uzmemo od tog poslodavca, kapitala, sad pričamo o tome, mi možemo da napravimo i najbolji zakon o radu. Imamo možda kolektivne ugovore u javnom sektoru, možda najbolji u Evropi, bez tarifnog dela, bez novca. Najbolje po pravima, po godišnjim odmorima, po svemu, samo nema novca. E sad, s druge strane, treba shvatiti, izašli smo iz jedne te neke treće industrijske revolucije gde je trebala radna snaga, gde sad smo ušli u nešto drugo. Ulazimo u zelenu ekonomiju, ulazimo u digitalizacije, sve to moramo menjati. Slažem se sa Željkom kad kaže da smo izgubili, najviše smo izgubili jer ne možemo sa tim, jesmo Šrafciger, ne možemo bez velikih sistema. Nažalost, mi smo mala zemlja koja više ne proizvodi. Trudimo se, naravno, radi se, ali moramo, jednostavno, mi smo kap u moru. 7-8 miliona ljudi je kap u moru. Moramo da se prilagođavamo većim i da tražimo to što donosi više novca.
U pregovorima izaći ćemo i mi sa zakonom o radu, sigurno, i sindikati, i gospodin Reljanović je to radio. Sve je to u redu, samo do toga treba doći. Kad se sedne za pregovarački sto, mora te kuće, recimo u Norveškoj, da plastično objasnim, ovolika je kuća vlade, ovolika je kuća privatnih poslodavaca, ovolika je kuća sindikata, to jest naroda, ne vladinih organizacija. E, onda se tu pravi neki balans. I onda, naravno, uzem sam Norvešku, tamo su nas učili kako da radimo u tom socijalno-ekonomskom savetu, samo ne možemo da se uporedimo sa njima, ali možemo možda da neke norme prihvatimo iz tih bogatijih i boljih zemalja. E, i vas bih hvala na kraju, gospodine Veselinoviću, da čujem i o alternativnom zakonu o radu i uopšte plati za život. Alternativni zakon o radu koji je radio Centar za dostojanstvo rada, evo gospodin Reljanović je tu, je zakon koji je rađen, ima još ovde, mislim, autora tog zakona, je zakon koji je rađen neki godinu i po dana od strane najvećih, ja to volim da kažem, najvećih eksperata i stručnjaka iz oblasti radnog prava u Srbiji. Potpuno je nelogično da bilo ko u Srbiji ne prihvati jedan takav zakon. Jer kada imate ljude koji su stručni u svojoj oblasti, koji su dali svoje vreme, svoje znanje, svoj integritet da bi napravili jedan stvarno dobar zakon, ja stvarno ne vidim apsolutno nikakav razlog da bilo ko drugi može da odbije takav jedan zakon koji su, jer mi kao sindikati realno nemamo kapaciteta. Znate, ni jedan sindikat u Srbiji, čak svi sindikati u Srbiji zajedno da se skupe, nemaju kapaciteta dovoljno da naprave jedan pasus jednog kvalitetnog zakona o radu. Mislim, da budemo realni. Znači, niti imamo stručnjake, niti imamo resurse, niti imamo novca i potpuno je logično bilo što smo mi kao sindikat prihvatili taj zakon koji je Centar za dostojanstven rad predstavio, napravio. I ja ću sigurno kao budući poslanik u sazivu Skupštine taj zakon o radu predložiti kao na svakom zasedanju tražite da taj zakon bude usvojen. Naravno, mi smo imali određene vrste tih nekih javnih rasprava, tribina, skupova, pravili bismo mi i dalje javna slušanja, javne rasprave i tako dalje, ali je suština da ćemo mi na svakom skupštinskom zasedanju tražiti usvajanje isključivo tog zakona o radu, jer moje lično mišljenje znači da treba iskoristiti znanje, trud i kvalitet onoga što su radili ljudi kojima je to profesija i kojima je to materija. Sa druge strane, mi kao sindikat se zalažemo za jednu stvar koja je možda radikalna i koja je dosta, nije dovoljno u dovoljnoj meri u proteklih meseci došla do velikog broja građana, ali je u nekim slučajima podelila građana, to je način na koji možemo doći do povećanja minimalne zarade, odnosno do povećanja standarda svih zaposlenih u Srbiji. Jedan od načina je to da se poslodavci rasterete određenih taksi, nameta, poreza, koje doprinose koje oni moraju da daju, jer jedino na taj i takav način vi možete motivišete poslodavce da zaposlenima daju veću platu. U sadašnjim uslovima ne. I onda se mi potpuno zalažemo za crnogorski model, a to je ukidanje obaveze poslodavaca da plaćaju obavezno zdravstveno osiguranje, i na taj način su oni uspeli da povećaju minimalnu zaradu na 450 evra u Crnoj Gori. Znači, jedna Crna Gora koja je potpuno razvaljena država, otprilike slično kao i Srbija, uspela je da poveća minimalac na 450 evra i pritom da u prva tri meseca ove godine zaposli novih 20.000 radnika. Što znači da je 20.000 radnika za Crnu Goru koji ima 600.000 stanovnika i koji je više od 10 puta manja nego Srbija, je red veličine kao kada bi se u Srbiji zaposlilo nekih 200.000 radnika. Što znači da su se poslodavci motivisali jer su im smanjeni određeni doprinosi koji su plaćali državi i onda se njima ne isplati da radnike drže na crno ili na sivo, nego su našli modus na koji, kako će uspjeti te radnike, kako će da prosto dodaju možda još malo novca preko toga, ali da sve uvedu u legalne tokove. Sa druge strane, naše državno zdravstvo se gotovo 50% finansira već iz budžeta. Znači, doprinosi za zdravstveno osiguranje koje naša država plaća su veoma mali. Znači, gotovo polovinu novca država dotire iz budžeta. Ukoliko bi se poslodavcima ukinulo, znači, to obavezno zdravstveno osiguranje, ali da se pritom svakom poslodavcu da obaveza da dva puta godišnje sve zaposlene mora da šalje na obavezne
ozbiljne sistematske preglede o svom trošku koje bi on platio državi, da se to odradi u zdravstvenim ustanovama, mi bismo došli na neku nivelaciju novca da bi jednostavno što kroz te sistematske preglede, što kroz novac iz budžeta koji se već plaća, došli bismo do toga da bismo to zdravstvo mogli da popunimo, a sa druge strane mogli bismo da povećamo minimalac na 450 evra kao što su to uradili Crnogorci. To je jedna suviše ozbiljna tema da bi mogli sad da govorimo o tome, ali pokazala se u jednoj maloj državi kao što je Crna Gora kao veoma, veoma uspešna, jer ste na takav način uspeli da motivišete dobar deo poslodavaca da ljude koji su držali na crno prijave i da uvedu u legalne tokove. Na takav način dobijaju apsolutno svi. I mi smo sigurni da bi se na taj i takav način, ukoliko bi došlo do tog dogovora, i vidim da sve više i više ekonomista i više stručnjaka iz te oblasti podržava taj model, mi moramo da nađemo model i način i resurs kako bismo uopšte mogli da povećamo. Lako je pričati, ali ovo što je Zoran rekao, to jeste u pravu, ja se slažem. U praksi je veoma teško. Vi ne pregovarate, vi ovde imate ljude koji su autistični i koji jednostavno imaju svoj neki vid i svoju neku viziju kako država treba da funkcioniše. Njima su radnici na zadnjem mestu, njima su radnici neko ko je trošak i oni gledaju da se tog troška oslobode, pogotovo što mi imamo danas jedan veliki problem da je sve više i više privatnih firmi, ali te privatne firme koje dolaze ovde, to nisu firme koje dolaze iz nekih razvijenih evropskih zemalja, pa da one mogu da moraju da poštuju neka pravila koja postoje u svojim matičnim zemljama. Ovde dolaze Kinezi, dolaze Turci, dolaze Južnokoreanci koji su poznati kao zemlje i kao nacije koje ne poštuju radnička prava, koje ne poštuju radnike, koje ne poštuju ljudska prava, koje ne poštuju sindikate. U takvim ustanovama je to prosto nemoguće uraditi. Ono što je isto, recimo, za tekstilnu industriju važno da veliki broj tih firmi koji se, da kažem, bave tom tekstilnom industrijom dolaze iz Turske. Ja stvarno, evo koliko godina se bavim ovim poslom, ja ne znam da u nekoj turskoj firmi je uspelo da se formira sindikat, a da pritom taj sindikat može da zaživi, da uspe, odnosno većina ljudi su dobijali otkaze, a da ne govorim o uslovima rada pod kojima su ti ljudi radili tamo, plata za dostojanstven rad je jedno, a uslovi rada pod kojima oni rade su drugo. Sa druge strane, država je ta koja praktično guši slobodno sindikalno organizovanje. Evo, ja ću da navedem u dve rečenice jedan primer koji se nama sad trenutno kao sindikatu dešava u GSP-u. Znači, GSP koji ima 25 sindikata, 26 je sloga i baš taj 26 im smeta da su kompletno rukovodstvo sindikata posmenjivali, pobacali po najdaljim mogućim pogonima koji postoje u Beogradu itd. itd. Hoću da kažem da država je upravo ta koja stimuliše i koja motiviše poslodavce da prvo što daju, da daju male plate, a drugo da im ne dozvoljavaju da se slobodno sindikalno organizuju i da na takav način radnici probaju, makar koliko toliko uz pomoć sindikata, da se izbore za neka svoja prava. Hvala. Bojana, htjela sam što nešto. Ja se izvinjavam, ali kao prosto moram samo da reagujem na jednu stvar koju je Željko rekao. Mi uglavnom radimo sa zapadnim brendovima, i ti brendovi, mislim, kao prosto ne postoje bolje i lošije kompanije. Sve se one ponašaju isto. To je jedna stvar. Druga stvar, većina turskih, svi oni rade za ozbiljne brendove, zapadne brendove, ali su firme koje dolaze iz različitih zemalja. Da, ali recimo većina turskih kompanija koja je ovde, makar u tekstilu, ona je deo proizvodnog lanca brendova iz zapadne Evrope ili iz Amerike. I u tom smislu odgovornost treba tražiti tamo odakle potiče kao davalac posla. A mislim, postoji gomila podataka koji govore o tome da je recimo robovski rad, ono što zovemo moderno robstvo, sastavni deo globalnih lanaca snabdevanja, a ponovo tamo kad pratite tokove novca vidite odakle dolazi ko je u stvari krajnji poslodavac, a nema sad iz rukava da izvučem, ali to su uglavnom brendovi iz Evrope i Zapadne Amerike. Tako da tu malo čini mi se da potpadamo pod neke ideološke kvalifikacije koje su jednostrane, a prosto kad se zaista začeprkaju stvari, ne postoje kompanije koje se ponašaju fair prema svojim poslodavcima svojim radnicima u lancima snabdevanja. Hvala. Ili mi još neko nešto da dode? Samo jednu rečenicu, ovo što je Bojana rekla, samo apropo ove priče,
Najgori mogući uslovi koje sam ja ikada imao prilike da vidim su bile u turskoj kompaniji Kaizen iz Smedereva, koja šije isto za Zaru, za Mango, ne znam za koje brendove, gde je 250 žena koristilo jedan toalet, znači samo jedan toalet, koji je, da kažem, otprilike polovinu radnog vremena bio zaključan, gde je nešto malo muškaraca ko radilo koristilo jednu prostoriju od 5 kvadrata gde su se i preslačili, gde im je bio i toalet i gde im je bila, da kažem, menza za jelo. Ja strašnije uslove za rad i strašnije načine na ophođenje prema zaposlenima nisam video nego što se to desilo u toj kompaniji, da kažem, turskoj Kaizen, u kojoj smo mi probali da formiramo sindikat i gde je brutalno svih 7 ljudi koji su to pokrenuli otpušteno za jedan dan. Hvala vam na učešću u ovom panelu i o tome što ste otvoreno govorili. Da ne kažem, nam je dva utiska samo ostala. Jedna da se za sve pita predsjednik i druga je gazela kao izlaz. Pa bih voljela da ovaj sledeći panel možda daje i neka druga alternativna rešenja. Hvala vam. Sad pozivam učesnice na drugom panelu da nam se pridruže. Evo, nastavljamo praktično gde smo stali. Sad ćemo u istoj priči da razgovaramo malo iz jednog drugog ugla. Hvala vam što ste nam se pridružili ovde. Malo pre su Sarita vas već prozvali i negde očekujem od vas da nam malo raščlanite tu problematiku minimalne potrošačke korpe. Pa hajde malo o tome da porazgovaramo. Na samom početku, kad pričamo o toj minimalnoj potrošačkoj korpi, šta je tu u stvari najveći problem? Koji elementi koji se ne razumeju dovoljno? Pa već su Mario i Bojana dobar deo toga objasnili, hajde ja ću pokušati to da još detaljnije pojasnim. U dve reči, u stvari, to bi bilo da je minimalna potrošačka korpa merilo siromaštva, to je jedna stvar, a druga stvar je da je vrlo nezdrava. Dakle, ona se utvrđuje na osnovu potrošnje, znači od 2010. godine kad je napravljena ta metodologija, utvrđuje se na osnovu potrošnje prva tri decila, odnosno 30% najsiromašnijih domaćinstava u Srbiji.
I ona u stvari pokazuje i zašto ja mislim da sindikati ne bi trebali da se pecaju na to da vežu minimalnu zaradu u odnosu na minimalnu potrošačku korpu, jeste zato što bi se izborili da zaposleni koji imaju minimalne zarade pripadaju u grupi 30% najsiromašnijih u Srbiji. Znači, od 2010. godine, kad je napravljena lista hrane i usluga koje ulaze u tu minimalnu potrošačku korpu, i struktura potrošnje se promenila u Srbiji. Jede se manje hleba, pije se više mleka, jede se više mesa i tako dalje, ali to se nije videlo u ovoj minimalnoj potrošačkoj korpi. Šta je u stvari, kad kažem decil, samo da pojasnim šta je to? Domaćinstva se po potrošnji svrstavaju od onih koji najmanje troše do onih koji najviše troše i onda se podele na 10 jednakih grupa, po 10%, znači na 10 decila. E, šta je tu problematično? Prva tri decila ukupno, od ukupne potrošnje troše 15,3%. Kad im se pridruži ovaj četvrti decil, oni se izjednače sa domaćinstvima koje su najbogatija. Deseti decil troši 21,4% ove potrošnje. Druga stvar koja je problematična kod vezivanja za ova prva tri decila jeste sama struktura tih domaćinstava. Kad se pogledaju prihodi koje imaju ta domaćinstva, onda vidite da preko blizu 60% prihoda dolazi od penzija. Dakle, najsiromašnija domaćinstva su staračka domaćinstva koje imaju penzije, znači nemaju najčešće decu, ako ne žive zajedno, je li tako? Sa svojim sinovima, ćerkama, unucima. A 20% u ova prva tri decila su prihodi od zarada. I možemo sa sigurnošću pretpostaviti da su to oni koji imaju najniže zarade. I kad je takva struktura, znači te potrošnje, onda nam ona u stvari govori o neimaštini i tome da oni zadovoljavaju minimum svojih potreba. E sad, kad se to uporedi, to je način kako mi određujemo. Recimo, Crnogorci pri određivanju minimalne zarade uzimaju drugi, treći, četvrti decil. Mi u ovoj našoj metodologiji nemamo objašnjenje zašto su oni uzeli najsiromašnije, prvi, drugi, treći, niti imamo objašnjenje da su testirali, recimo, da uzmu drugi, treći, četvrti ili četvrti, peti i šesti, na primjer, decil, pa onda kažemo to je. Dakle, ne postoje argumenti da je ovo minimum koji je potreban za održavanje egzistencije. Bojana vam je to ilustrovala koliko je to na dnevnom nivou. Evo, ova poslednja, bilo bi 600 dinara na dnevnom nivou za tročlano domaćinstvo. Ono što je urađeno u Evropskoj uniji i za dosta zemalja su izračunati referentni budžeti. Odnosno, korpa hrane, posebno je, znači, prehrambena korpa, korpa za stanovanje, za zdravstvo i, ne znam, za još neke delove. Ja ću se samo skoncentrisati na poređenje ovog prehrambenog dela minimalne potrošačke korpe i onoga što je u prehrambenoj korpi, recimo Hrvatske, da bismo izjednačili da su to naše prehrambene navike, da su slične. Dakle, kod nas u grupi hleb, žitarice, pasulj i krompir, recimo, ta grupa proizvoda je skoro polovina minimalne potrošačke korpe. Ona je u ovoj prehrambenoj korpi Hrvatske 1/5. Ono što se smatra zdravom ishranom jeste voće i povrće. U ovoj hrvatskoj korpi je ona preko 40%, kod nas je u minimalnoj korpi tek prebaci 20%. A onda imate istraživanje o zdravlju stanovništva Srbije i jedno od pitanja koje se odnosi na zdravu ishranu je koliko jedete često voće i povrće, pa onda kod nas siromašni, njih, samo da pronađem podatak, mislim 30% i nešto, da, ne, lažem, 51% onih koji su u prvom kvintilu, 20% najsiromašnijih, ni jednom ne jede povrće. Ne može da jede povrće, ne da mu ni minimalna potrošačka korpa, koja ga stavlja toliko malo. Da li pijete jednu šolju mleka dnevno?
65% najsiromašnijih ne popije šolju mleka. Ne može ni da je popije, jer je mesečno 13 litara mleka, pa po jednoj osobi dođe dnevno 114 ml mleka. A jedna šolja mleka, pretpostavljam da ima 200 ml. Dobro? Da, ja sam sad malo zatečena. Dakle, ja da, nisam. Pa tim podacima stalno nekako očekujem da čujem neku lepu vest. Ali ovo baš nikako nije. E sad, vi ste malo pre čuli argumentaciju koju iznose sindikati, dakle oni koji imaju tu priliku da ulaze u pregovore, razgovore sa onima koji odlučuju. Da li postoji bilo kakav put za neku vrstu osvešćivanja? Ovo nije vaša lična stvar da vi sednete i napravite proračun i da kažete ovo ovako izgleda. Dakle, koji je put kojim se znanje, priznanje, istina o tome šta je u stvari, koliko je potrošačka korpa potpuno pogrešno postavljena, na koji način, šta vidite kao mogućnost da se o tome više zna. Dakle, da ko bi o tome i na koji način trebalo da odlučuje, da se ona promeni, gde, kako? Ja verujem, kad je u pitanju, znači kad govorimo o tim stvarima, zašto ne treba u zakonu o radu da se minimalna zarada vezuje za minimalnu potrošačku korpu, Mario je rekao minimalna zarada je socijalna kategorija. Ona nije ekonomska, pa da se ne vezuje ni za rast ovog BDP-a, ni za rast troškova života u jednom segmentu, svakako da. Ali ja mislim da je to u stvari stvar sindikata, da sve te vrste analiza, znači postoje samo podaci, samo ih treba izložiti. Ovo što govorimo, ne interesuje nas minimalna potrošačka korpa koja je definisana na ovakav način, jer to znači da se mi borimo da ovi naši zaposleni ne mogu da dostojanstveno žive. To je prva stvar. Druga stvar, mislim da nedostaju analize koje se odnose na to, a sindikati mislim da imaju podatke o tome ili bi trebalo da imaju podatke o tome, gde se sve isplaćuje minimalna zarada. Da li je to zaista onako kao što piše u zakonu o radu da su poslodavci u teškoćama? Pa će naravno 6 meseci isplaćivati minimalnu zaradu, pa će se posle toga razmatrati sa sindikatima. Da li je to tako? Da li je to tako? Ili to uključuje i analizu podataka o poslovanju tih poslodavaca. Da li su oni ostvarili dobit ili su oni u gubicima? I onda su to činjenice sa kojima izlazimo. I to su podaci koji mislim da treba da budu dostupni sindikacijama. Znači, to oružje argumenata jeste u njihovim rukama. Neko se prepušta nekim različitim tumačenjima šta bi to bio dostojanstven život i šta bi to bilo pravo na dostojanstven rad. Ali šta kažu univerzalne deklaracije o ljudskim pravima? Dakle, Milice, da pitam vas. Dakle, po pitanju i dostojanstvenog rada i dostojanstvene zarade. Pa evo da se vratimo sa Srbije, jel, da pređemo malo na međunarodni nivo. Jel, da, pa zapravo, mislim, šalim se, to bi u principu trebalo nekako i da bude isto s obzirom da su svi ti standardi, svi ti međunarodni dokumenti važni i zapravo ratifikovani od strane Srbije i deo su našeg unutrašnjeg pravnog poretka. Opet ih uvek nekako kažemo i međunarodni. Ali ono što zapravo jeste važno je upravo to, govorimo od početka o tome kakvo je stanje u državi, kakve su nam realne mogućnosti, šta se dešava i šta bi trebalo da uradimo. A upravo sve to vučemo iz ovih međunarodnih dokumenata, zapravo iz dokumenata gde su ovi postulati i postavljeni i odatle mi njih dalje integrišemo u naše sisteme pa na kraju i u naše živote. Jedan od najvažnijih, ako ne i najvažniji dokument jeste Univerzalna deklaracija o ljudskim pravima. Dosta nas i koji se bavimo ovim poslom i danas prisutnih ovdje generalno koji se bave ovom tematikom i koristi ovaj dokument, ali eto, nije zgoreg podsjetiti zapravo kako je sve to definisano i u delu koji se tiče upravo prava na rad, slobode rada, slobode izbora zapošljavanja, govori se, evo ja ću ipak pročitati da bih bila preciznije, govori se da svako ima pravo na pravednu i zadovoljavajuću naknadu i to je ono što je bitno, da ona bude pravedna i zadovoljavajuća na način da može zadovoljiti potrebe njegove porodice, govorimo o radniku ili radnici, i pružiti dostojanstvo.
I to su zapravo negde i ti osnovni elementi koji opet i mi danas sve vreme dok pričamo, to jeste ono što se prožima, dostojanstvo, ne samo da gledamo da li imamo za hleb i mleko, već upravo eventualno možda nekad i kultura, ono što je pomenuto i u videu koji smo imali prilike da vidimo na početku. I to je ono što znači da imamo egzistencijalne potrebe koje su zadovoljene i da naše dostojanstvo nije narušeno, ne samo nas i porodice. I to je nešto što je veoma značajno. Dostojanstvena zarada, plata za život, kako ćemo je već definisati, nije samo u ovom dokumentu. Ona se nalazi u mnogim važnim dokumentima međunarodnog karaktera, to pre svega Međunarodnom paktu o ekonomskim, socijalnim i kulturnim pravima, a svakako Evropskoj socijalnoj povelji, definisane je i u Versijskom ugovoru. I to jeste nekako značajno da ona nije samo eto, na jednom mestu, da se prožima u svim važnim dokumentima koji se bave ljudskim pravima, da je to ljudsko pravo koje pripada svima. I ono što jeste značajno, na što bih skrenula pažnju, upravo u Univerzalnoj deklaraciji stoji da su, da su sva prava koja su propisana tu zajednički standard koji države treba da postignu. Tako da mi svakako nismo neko ko se pojavljuje eto, da potpisuje neki dokument i da kaže eto mi ovo imamo, iako je slatko što ovo imamo i super smo država i mnogo smo bolji zato što to imamo, već tu imamo i neke obaveze koje iz toga proističu. I to je nešto što je veoma značajno i što je veoma značajno i za zagovaranje ove ideje dalje. A kako ste vi odnosno vi ste malo prije mogli da čujete i koliko i sindikati kažu gde su im ruke vezane. Mi formalno imamo različita tela koja bi trebalo nekim poslovima da se bave. Mi formalno i ratifikujemo različite deklaracije, ali obaveze su obaveze, dakle nisu stvar tumačenja sad hoću, sad neću ili važe parnim ili neparnim danima. Dakle, kada se preuzmu, tu su. Imate neke stvari koje je mnogo lakše uraditi, koje su malo popularnije. Koje nisu popularnije u kom kontekstu? U kontekstu da zadovoljavaju šire stanovništvo, ali na neki prividan način, a opet ne diraju neke vrednosti, neki srž, tako da se diskriminacijom bavimo po potrebi. I to kad se bavimo, primjera radi, ne bavimo se diskriminacijom žena, već kažemo mi smo sve ratifikovali što je potrebno, ali se suštinski ne bavimo tim pitanjem, ali ćemo se baviti nekim mekšim i lakšim temama i onda ćemo moći da kažemo da smo se ipak time bavili. Pa tako i pravom na rad možemo reći da mi jesmo zemlja koja je povećala minimalnu cenu rada i da su možda nekada, eto, možda ćemo doneti neki zakon ili zakon o zdravlju i bezbednosti na radu koji doneto jeste bolji od prethodnog, koliko će se on primenjivati, to je već sad pitanje. Znači da imamo dosta tih kozmetičkih izmena koje suštinski ne dovode do pravog stanja. Tako da se obavezama bavimo prilično selektivno i u principu onoliko u onoj meri u kojoj ne remeti zapravo stanje stvari. Još jedna tema koja je kandidovana iz ovaj panel, taj sezonski zakon o radu i organizacija koju vi, Aleksandra, predstavljate, se vidi kao ona koja je bila dosta aktivna u kritikama koje su je pratile. Dakle, ono šta bi trebalo da budu neke najkritičnije stvari koje su vezane za ta zakon i koje mislite da bi trebalo ovdje da otvorimo i da o njima malo porazgovaramo. Dakle, kako se one na kraju krajeva odnose spram onoga što su zarade? Da, hvala još jednom na pozivu. Da, zajedničko je, izašlo su nekoliko saopštenja o toku 2021. godine, isto tako 2022. godine, povodom tog zakona, to jeste predloga novog zakona, takozvanog zakona, uvek moram da ga pročitam, o radnom angažovanju zbog povećenog obima posla u određenim delatnostima, zajedno sa inicijativom A11, zajedno sa Centrom modernih veština i velikim brojem drugih organizacija koje su potpisivale to saopštenje. I poslednja inicijativa u tom, tako kažem, ciklusu je bila reakcija na prosto saopštenje grupe specijalnih izvestilaca Ujedinjenih nacija koji su prosto takav zakon kritikovali jer krši ovo što je Milica pričala, niz međunarodnih konvencija i sporazuma o radnim socioekonomskim pravima,
a taj predlog zakona takođe je upućen na mišljenje Međunarodnoj organizaciji rada, koja je do sada, prema informacijama koje ja imam, vladi dala mišljenje, ali vlada nije u obavezi, jel te, da ga objavi. Tako da ćemo da sačekamo još neko vreme da vidimo epilog u vezi sa tim zakonom. Osim što nije obavezi da ga objavi, da li postoji, ima bilo kakvu obavezu da prema njemu postupi, da ga primeni, da kako prema, kada se da mišljenje, kako bi trebalo prema njemu da se odnosi? Pa ja verujem, ali Milica može bolje da kaže da je prosto to političko pitanje, dakle da vi preuzmete neku međunarodnu obavezu i da ste u obavezi da je primenjujete, ali prosto nađete način da je ne primenjujete zbog karaktera tog međunarodnog prava takvo kakvo jeste, ali ne bih sad ulazila u finese oko toga. Što se tiče spornih mesta ovog zakona, ono kako smo mi njemu pristupili jeste da on je još jedan prosto u nizu zakona koji doprinose daljoj fleksibilizaciji i prekarizaciji rada, radnika i života svih nas i predstavlja jedan korak dalje u fragmentaciji radnog zakonodavstva, gde vi prosto imate jednu tu tendenciju da se posebna pitanja iz oblasti rada uređuju nekim posebnim parcijalnim zakonima, izvlače se i zakon o radu i taj zakon o radu se obesmišljava, pri čemu ti posebni zakoni prosto pružuju manji stepen zaštite radnika i radnice i tako je i sa ovim zakonom. Mislim, on je prosto unapređivan u odnosu na kritike koje su mu upućivane od strane civilnog društva i od strane sindikata, ali u suštini on ne garantuje dostojanstveno i ograničeno radno vreme, između ostalog, jer može da se radi i po 12 sati dnevno, a da se ne prima naknada za prekovremeni rad. Takođe ne daje garanciju, to jeste ne pruža mogućnost ili obavezu poslodavcu da isplaćuje naknade za rad praznicima, nedeljom, tokom bolovanja, ne daje čak ni pravo na bolovanje, pravo na godišnji odmor. Pored toga, sezonski radnici ili radnici koji će biti angažovani po potrebi, što je neka konstrukcija koja se uopšte ne obrazlaže u samom zakonu, nemaju adekvatnu socijalnu zaštitu jer su porezi i doprinosi zaista minimalni, nemaju adekvatnu zdravstvenu zaštitu, niti zaštitu od otkaza ili zaštitu u pogledu nezaposlenosti. Ono što je problem takođe je što se ovim zakonom prosto ova vrsta jednog prekarnog angažmana širi na veliki broj delatnosti u sektoru građevinarstva, ugostiteljstva, turizma, koji prosto po svojoj prirodi nisu privremeni. I prosto nosi jednu tendenciju i opasnost da će veliki broj ljudi koji se nalaze, sad ponavljam reči Marija Reljanovića, koji nam je zaista mnogo pomogao u formulaciji ove kritike, veliki broj radnika koji sada rade u koliko toliko sigurnim radnim angažmanima biti gurnuti u prekarni radni angažman. I na sve to vi imate situaciju da ovaj zakon dozvoljava ovakvu vrstu angažovanja na pola godine, što prosto dovodi u pitanje to koliko je smisleno donositi jedan ovakav zakon, ako već u zakonu u radu imate mogućnost da radnike angažujete na određeno ili im na taj način pružite zaštitu koju imaju zaposleni, a ne oni koji su zaposleni van radnog odnosa, što je ovde slučaj. I samo još u pogledu zarada da kažem par stvari. Opet, ovaj zakon pruža manji stepen zaštite nego zakon o radu, jer ne postoji garancija, to jeste obaveza da isplaćujete minimalnu zaradu. Jedina odredba koja se toga tiče je da je poslodavac obaveza da isplaćuje minimalnu zakonom propisanu satnicu, koja je zaista, ne znam, 200 dinara, ja mislim, trenutno. Plus, radnici van radnog odnosa nemaju mogućnost sindikalnog organizovanja i potpisivanja kolektivnih ugovora, te nemaju neki mehanizam prosto da se udruže i zaštite. E sad, pred Vladimirom Simovićem je težak zadatak. Dakle, ako govorimo i detektujemo već nekih sat i po pričamo o svem onome što svi vide, što je sastavni deo svakog radnog bića ovde u ovoj zemlji, dakle, potpisivanjem ove deklaracije vi imate isto tako jednu ozbiljnu obavezu i sad mene samo zanima koji bi cilj mogao da bude sad i ovakvom vrstom udruživanjem i šta vidite kao neke, čemu ćete težiti?
Pa, mi smo prošle godine kao Centar za politike i emancipacije zajedno sa Savezom samostalnih sindikata Srbije i UGS Nezavisnost radili jednu kampanju koja se zvala Diži minimalac. I to je bio neki naš pokušaj da, dakle, mi svake godine imamo pregovore u Socijalno-ekonomskom savetu oko minimalne cene rada, ali to se nekako pojavi tu i tamo neka vest u novinama, obično se ne dogovore, kao što smo čuli na prethodnom panelu, u okviru Socijalno-ekonomskog saveta država, poslodavci i sindikati ne dogovore se oko toga koliko treba da se poveća ili kakva treba da bude minimalna cena rada. I onda vlada ima to pravo da do 15. septembra preseče i da kaže mi mislimo da treba da bude toliko. I mi smo nekako pokušali kroz tu kampanju Diži minimalac da prvi put pozovemo i ljudi iz civilnog društva i neke poznate ličnosti koje su podržale to, glumci, pevači, muzičari, da malo podignemo vidljivost tih pregovora i celog problema minimalne zarade, a da krenemo da pričamo i o plati za život. Dakle, da s jedne strane pokažemo da, to jest da pomognemo sindikatima u pregovorima, dakle da nekako izvršimo malo veći javni pritisak, ako već ne možemo na gazelu, ali eto, ajde barem da se pojavimo negde u medijima, ali da nekako u javnosti krenemo da pričamo o tome zašto trenutno minimalna cena rada i minimalna zarada nisu dovoljne ni za preživljavanje. Dakle, mi smo imali situaciju da je minimalna zarada 2021. bilo, čini mi se, 32.000, ove godine je povećena na 35.000, ali je istovremeno minimalna potrošačka korpa, o kojoj smo pričali koliko je problematična, prošle godine je bila negde oko 39.000, a sada je već poslednja informacija, čini mi se, za maj da imamo, ili mart, je oko 42.000. Dakle, imamo tu minimalnu potrošačku korpu koja ne zadovoljava nekakve osnovne egzistencijalne i socijalne potrebe ljudi, i imamo tu minimalnu zaradu koja u Zakonu o radu piše, ona treba da zadovolji socijalne i egzistencijalne potrebe, baš kao što je Milica rekla, čini mi se da i u tim nekim međunarodnim dokumentima stoji socijalne i egzistencijalne potrebe radnika ili radnice i njihovih porodica, a zapravo imamo situaciju da ta minimalna zarada ne zadovolja ni tu minimalnu potrošačku korpu koja održava ljude u siromaštvu. Možda bih samo dodao, pre nego što se vratim na to šta su planovi za dalje, dakle, meni je recimo fascinantno, pored hrane, dosta smo se bavili hranom, ali u toj minimalnoj potrošačkoj korpi, čini mi se, je definisano da tročlana porodica mesečno ima na raspolaganju 128, čini mi se, dinara za obrazovanje mesečno. Dakle, i sada, kako vi sad sa 128 dinara možete svom detetu da obezbedite i jednu svesku, a kamoli sada komplet udžbenika i da ne pričamo šta je sve potrebno za obrazovanje, ako se samo zadržimo i na tom formalnom obrazovanju, da ne idemo sada nešto dalje. Ili ne znam čime se ima 1000 ili tako nešto, 1000 dinara za kulturu ili manje, ne znam. Ali to su zapravo skandalozni ovaj parametri i zapravo problem je sa našim statističkim pokazateljima, ne samo sa minimalnom potrošačkom korpom, nego na primjer i kako se meri nezaposlenost. Dakle, mi polazimo... Zvanični ti statistički pokazatelji polaze zapravo od anketa. Dakle, oni ne mere koliko bi zapravo ljudima bilo potrebno za život, nego koliko ljudi troše, a slično i za nezaposlenost. Oni pokrenu anketu i onda anketiraju ljude i pitaju vas, ok, da li ste vi ove nedelje uradili neki posao, makar i sat vremena, i da ste dobili nekakvu naknadu, makar i u naturi, makar da ste radili u domaćinstvu, i vi kažete da i vi se računate kao zaposlena osoba. Dakle, polazimo od nekakvih parametara koji apsolutno ne identifikuju stanje na terenu. I sad se vraćam na platu za život. Dakle, naša ideja i cela ideja koncepta plate za život jeste da krene od onoga šta su objektivni troškovi života. Dakle, da mi izračunamo šta je taj neka košarica hrane koja je nutritivno nekako potrebna ljudima ovde i da izračunamo koliko zaista objektivno treba potrošiti za nekakvu kvalitetnu, relativno kvalitetnu ishranu u Srbiji, da onda preko toga računamo i ostale troškove kao što su obrazovanje, kao što je zdravstvena zaštita. Mislim da isto u toj minimalnoj potrošačkoj korpi za troškove zdravstva imamo oko 1.500 dinara
za tročlanu porodicu, a znamo da troškovi iz džepa ljudi za zdravstvo konstantno rastu ili ako treba kupite neki skuplji lek, da je to zapravo nedostupno, da ne pričamo sada o zubarima ili nekakvim intervencijama koje su praktično privatizovane ili izvučene iz javnog sektora. Dakle, želimo da pričamo o nekakvim objektivnim parametrima, dakle da vidimo šta je ono što je zaista potrebno za dostojanstven život i da onda, ok, možda u ovom trenutku mi ne možemo da dosegnemo tu platu za život, ali da znamo šta nam je cilj i da nekako ljudi budu svesni šta je ono ka čemu treba da idu. Ogroman broj ljudi koji na njihovu sreću nisu na minimalcu, dakle ne moraju da možda krpe kraj sa krajem. Kada im vi kažete minimalna potrošačka korpa, njihova prva reakcija je pa dobro, to je nešto što je minimalno potrebno za dostojanstven život. I kada kažete pa ne, nije, oni se šokiraju. Dakle, mi imamo iluziju da minimalna potrošačka korpa meri nekakve objektivne troškove života, što je potpuno netačno. I sad se vraćam zapravo na ovu našu inicijativu i koaliciju. Dakle, krenuli smo prošle godine od te kampanje Diži minimalac. Ove godine idemo korak dalje, potpisujemo deklaraciju, želimo da napravimo jednu koaliciju i da napravimo nekakvu sinergiju. Pokušavalo se u prethodnim godinama da se prave slične, čini mi se, sinergije, ali želimo da prvo da nekako objedinimo kapacitete i resurse i civilnog sektora i sindikata, jer možda danas u društvu deluje da sindikati i nisu toliko potrebni ili da ne rade na adekvatan način, ali mi kažemo da su nam sindikati zapravo preko potrebni, jer mi bez sindikata ne možemo da se izborimo za bolje uslove života. Mi možemo ovde da imamo genijalne neke analize ili da radimo ne znam kakve kampanje na društvenim mrežama ili da zagovaramo nešto. Ako nemamo tu snagu na terenu, ako nemamo dobro organizovane ljude na radnim mestima, nekako džaba se. Tako da nam je potrebna ta sinergija. Otvorit ćemo prostor, verovatno već od septembra, da i individualno ljudi mogu da podrže ovu deklaraciju o plati za život i da budu informisani, da se uključuju u neke buduće aktivnosti. Sigurno ćemo nastaviti da podržavamo, razumem celu ovu debatu na prošlom panelu, da li izaći ili ostati u socijalno-ekonomskom savetu. U ovom trenutku se ne bih nekako mešao u to, prosto sindikati odlučuju šta će uraditi. Na nama je da ih nekako podržimo što je više moguće i da probamo da i mi izvršimo pritisak dodatni, da oni imaju nekako jaču pregovaračku poziciju. Iako znamo da živimo u društvu, rekli smo to nećemo pominjati na ovom panelu, ali znamo da živimo u društvu u kojoj ove institucije ne funkcionišu adekvatno i zarobljene su, mislim, država nam je oteta, ali opet, ne možemo ni da dignemo ruke. Nekako, tu smo, ostali smo tu da živimo i moramo se borimo za bolje uslove života i rada. Sa meni je tu sad samo pitanje kad pričamo o zarobljenom, kome god, koliko smo svi zarobljeni ukoliko imamo različite odnose ili definicije toga šta je dostojanstven život. Pa ću da kažem da, teorijski, neko je procenio da je to minimalna potrošačka korpa i time ću se baviti zato što je to neko propisao, a bez nekog realnog priznanja koliko to nema nikakvog kontakta sa onim što podrazumeva život jedne porodice ili nekog čoveka u toku od mesec dana. E sad, bavili smo se minimalnom potrošačkom korpom, ali bih voljela da u ovom jednom segmentu panela se dotaknemo malo i onoga što su zarade. Dakle, u vas bih sad gledala, Carita, dakle, da popričamo malo o toj statistici. Dakle, kako izgleda ta struktura zarada kod nas u Srbiji? Mi smo malo pre čuli da se sindikati zalažu da prosečna zarada bude 900 evra. To što će prosečna zarada biti 900 evra, 1200 evra, 1500 evra, za većinu onih koji primaju zarade ne znači ništa, zato što prosečnu zaradu i veću zaradu od prosečne prima svega 1/3 registrovano zaposleno. Znači sad kad govorim o zaradima, pričam samo o onima koji su ubeleženi u poreskoj upravi pa su isplatili zarade, znači za one koji su registrovano zaposleni. Ima jedno istraživanje koje se objavljuje u septembru mesecu, znači tu distribuciju zarada, kad me pitate o strukturi zarada, onda govorimo o distribuciji zarada, ona se ne daje na mesečnom nivou. Iako i mi podatke za medijalnu zaradu i za prosečnu zaradu imamo na mesečnom i na kvartalnom nivou, ali samo u ovom istraživanju imamo kakva je ta distribucija zarada. Pa je u septembru 2021. godine
Najviše registrovano zaposlenih, njih 27%, je primalo zaradu između 35.000 i 50.000 dinara. Do 35.000 dinara 23% registrovano zaposlenih je primalo zarade i vidite da je ta u stvari distribucija zarada pomerena ka nižim zaradama i da većina zarađuje, znači do, odnosno polovina do 50.000 dinara, a ove prosečne, kao što sam rekla. Kad to sad uporedite sa ovom minimalnom potrošačkom korpom, onda bi to značilo da, šta god smo rekli o njoj, ona je u oktobru, recimo u septembru smo dobili ove zarade, blizu 41.000 dinara je bila ova minimalna potrošačka korpa, nju ne bi mogla da priušti, odnosno nije mogla u oktobru da je priušti 35% ovih koji su na belo dobijali platu. Ovu prosečnu potrošačku korpu koja je bila skoro 80.000 dinara, a ona je samo govori nam o potrošnji 60% domaćinstava koje su između 3. i 8. decila, moglo je da priušti samo 20% onih koji su imali, znači, zarade iznad 80.000 dinara. Platu za dostojanstven život, koja bi bila, koliko ste rekli, 98.000, pa su nam otišle cene, pa recimo da je to neke 104.000 dinara, moglo bi da priušti samo 10% onih koji su registrovano zaposleni. 90% znači ne ostvaruje dostojanstvenu zaradu. Ja bih je nazvala zaradom, ne platom. Plata je da ti neko plati, a ovo si zaradio svojim radom i mislim da treba koristiti tu zaradu. Tako da kad pogledamo samu strukturu zarada, u stvari vidimo da većina zaposlenih koji su registrovano zaposleni, koji ne rade na crno, nemaju mogućnosti da dostojanstveno žive. A dostojanstven ili pristojan život jeste da se zdravo hranimo i naše porodice se zdravo hrane, da imamo pristup zdravstvenim uslugama, da imamo pristup obrazovanju, da imamo pristup, ovo što je vlada rekao, kulturnim sadržajima, da možemo da odemo nedelju dana na nekakav godišnji odmor, a to ne može blizu polovine stanovnika ove zemlje. Dakle, nikakav luksuz, ništa od toga, nego jednostavno da živimo kao ljudi. To. Mogu ja samo nešto, ovo me inspirisalo oko ovog sezonskog rada. Sve smo mi to dobro nabrojali, koja prava se krše, kao što se krše u stvari ono, privremeno povremeni poslovi, pa smo to sad pretvorili ovdje. Ali mi se čini da je jako važno naglasiti, a čiji je to interes? Znači, ne čiji je interes da krši prava, nego šta se dobija, ko dobija od tog proširenog novog zakona o sezonskim poslovima, zato što se smanjuju porezi, doprinosi i tako dalje. Kao što je pitanje, a šta nam je doneo ovaj prethodni o poljoprivredi? Tu je bila priča o tome kako će sad ovi ljudi koji rade sezonski na poljoprivrednim gazdinstvima, e sad će oni, njima će sad da se plate, bit će prijavljeni i tako dalje. A podatak o tome koliko poljoprivrednih gazdinstava u Srbiji ima računare, pa možda prijavi ove sezonske radnike, iz ankete o poljoprivredi je 2%. Dakle, 2% onih koji imaju poljoprivredna gazdinstva ima mogućnost da prijavi sezonskog radnika. Toliko o dometima. Da, slažem se, nisam zaista uspjela da pokrijem ovaj... Odlična je intervencija i mislim, doći ćemo još, pretpostavljam, do toga koliko je to zapravo političko pitanje i ko je na strani koga tako, tu. A kad smo opet kod tih interesa, mi smo sad skoro, ja nisam videla reakcije, verovatno postoje reakcije sindikata na to, na ovu novu uredbu, kako da podstaknemo zapošljavanje onih visokoplaćenih radnika koji dolaze iz inostranstva. Dakle, 300.000 plata, 70% im dajemo subvencije za poreze i plaćamo im poreze i doprinose. Ja sam izračunala samo na ovu platu, na ovu zaradu od 300.000 dinara. To što će država platiti, odnosno što ćemo svi mi platiti, pa i ovi koji primaju minimalnu zaradu, je dovoljno da za 16 ljudi koji primaju minimalnu zaradu, da im se plate porezi na minimalnu zaradu, da im se plate svi doprinosi. I da onda plata koja je, minimalna zarada koja je bila 33.000 u januaru, skoči na 46.000 dinara. Znači, jedan visoko plaćeni
i 16 onih koji imaju minimalne zarade, kojima bi to nešto značilo. Kad već govorimo o zaradama, Aleksandra, dakle, da probamo i da zaokružimo ovaj jedan deo. Dakle, šta je sve ono što, dakle, kad pričamo o radnim pravima i kad pričamo o njihovom srozavanju, dakle, na koji način taj segment utiče na ono što na kraju bude zarada? Da, dosta kompleksno pitanje, ali ponovit ću još jednom da ono što se kod nas dešava poslednjih 30 godina zaista i očigledno je, a to je da država direktno utiče na srozavanje radnih prava, radnih standarda, socioekonomskih prava i socioekonomskih standarda. Pored te fragmentacije, ona podrazumeva prosto jedan trend svrstavanja države na stranu poslodavaca, na stranu krupnog velikog kapitala koji privlačite tako što prosto obespravljujete ogroman broj ljudi. Mi poslednjih ne znam koliko godina unazad prosto imamo podatak koji nam govore da je oko 50 ljudi u nekoj od formi nestandardnog rada. Da li je to rad na određeno, da li je to rad preko sezonskih poslova, preko agencije za zapošljavanje, privremeno povremenim ugovorima, koji, kao što rekoh, podrazumijeva, isključuje pristup pravima, svim radnim pravima koji su garantovani zakonom o radu, uključujući ovo pravo na minimalnu zaradu, koliko god ona bedna bila, i pravo da se kolektivno organizujete, i koje, ono što je jako važno, prosto stavlja ogroman broj ljudi u jednu situaciju neizvesnosti, nesigurnosti u pogledu toga da li će da zadrže posao, da li će da nađe posao, da li će i to malo što da zarađuju kroz mesec dana ponovo imati. I sad ako imate jednu takvu situaciju, prosto konstantne neizvesnosti, krize i prosto iz dana u dan svedočiti tome da je država na strani jačeg, jako je teško očekivati da će radnici sami da se prosto organizuju izbore za svoja prava. Između ostalog, zato što prosto plaše se i odmazde poslodavaca. I mislim da je najbolji kao dokaz toga ti stalni pritisci koje sindikalni aktivisti trpe ukoliko uopšte pokušaju da na videlo kao izvedu te neke stvari koje se dešavaju, ali i druge vrste pritisaka koje radnici trpe od strane poslodavaca u smislu da su prinuđeni prosto kako bi zadržali posao, da pristanu na uslove i potpišu ugovore koji su u potpunoj suprotnosti sa zakonom o radu. Slično tome država godinama unazad prosto žmiri jednim okom na kršenje prava i na prosto, između ostalog, situaciju u kojoj veliki broj ljudi ne prima redovne zarade, ne uplaćuju se redovno porezi i doprinosi i uključujući jedan prosto rasprostranjen trend plaćanja na ruke, jel, gde poslodavac, koja je prosto jedna forma neformalnog rada, gde poslodavac uplaćuje minimalac kako bi smanjio troškove, ostalo dobijete nekad možda na ruke ili ne dobijete. Pored toga problem je još i su neefikasne i nefunkcionalne institucije. Kada pričate sa bilo kojim pravnikom, on kaže vam da radna prava prosto nisu prioritet sudovima i na to imate radne inspekcije koje su neefikasne, podkapacirane i tako dalje. I ovo čemu smo ranije pričali, to da su sindikati prosto marginalizovani u tom socijalnom dijalogu i recimo prošle godine pokušaj sindikata da se izbore za minimalnu zaradu koja bi se približila prosječnoj potrošačkoj korpi su potpuno odbačeni. Na sve to država paralelno radi sa nekim paralelnim institucijama poslodavaca kao što je NALED, koji vam kroji 30 zakona trenutno aktivnih, uključujući ovaj zakon o sezonskom radu. Tako da zaključim, znači ako živite u jednoj konstantnoj atmosferi straha, nesigurnosti, neizvesnosti, prosto nećete imati ni adekvatne prava, ni adekvatne zarade. I ono što je bitno je da se naglasi da to nije trend koji je prisutan od juče, da je on prisutan godinama unazad i da ga je sprovodila svaka vlada, da li je bila liberalna ili je bila konzervativna, i da prosto mislim da nam je potrebno nešto drugo. Za početak da priznamo da imamo pravo na platu za život. Tako je.
E pa ako ga imamo, Milice, kako se za to ljudsko pravo boriti danas? Da, pa to je malo sad i teže pitanje, ali u principu rekao bih da smo danas i kroz neka izlaganja i mogli da naznačimo put kojim bismo išli, odnosno nekoliko strategija koje bi mogle da dovedu do ostvarenja. Ono što mislim da je jako važno, zapravo dve stvari. Da mi kada zagovaramo danas platu za život, za dostojanstven život, da mi ne govorimo o nekom unapređenju, da to sada nisu neka prava koja su već ostvarena, da mi imamo sada minimalnu zaradu, pa ćemo sada s ovim da unapredimo stanje. To nije tako. Mi s ovim moramo da ostvarimo svoje pravo, ljudsko pravo. Tako da ne govorimo ni o kakvom unapređenju, već upravo o ostvarenju prava, pravo koje trenutno sa ovim brojkama i sa ovim stanjem nije ostvareno. Tako da to je nešto što prosto jeste nužno i to moramo znati kada prosto pristupamo celoj ovoj priči. A druga stvar jeste da borba za dostojanstvenu platu, za platu za život, jeste upravo borba protiv siromaštva. I sad mi, pogotovo sad sa ovom krizom koja je već i počela, možemo reći, često možemo čuti kako sad imamo razne neke mere ili se planiraju kako bi se smanjilo siromaštvo koje će biti narastajuće, a zapravo ovo jeste borba protiv siromaštva. Vi kada imate radnika koji ima dostojanstvenu zaradu, koji može da radi, njemu su i više pristupni neka druga prava. Govorimo o spektru, evo govorili smo o pravu na obrazovanje, ali svakako i o mnogim socijalnim pravima, pravo na zdravlje i ono što jeste značajno jeste upravo da imate tako osnaženu ličnost koja jeste samostalna u smislu da neće tražiti pomoć od države, da neće biti korisnik, potencijalni korisnik socijalne pomoći, živjeti na ivici siromaštva sutra kada izgubi taj posao, ukoliko je imao neki određen vid zarade, ipak je malo zaštićeniji nego da je sve vreme bio na minimalcu. Tako da, što se mene tiče, to jesu dva koloseka, da ovo pravo nije ostvareno, da tek treba da se zalažemo za njega i da je zapravo sve ovo u širen spektru borba protiv siromaštva. I evo na kraju, opet najlakši segment za... za Vlada Simovića, dakle, kada uzmemo ceo ovaj kontekst u obzir, dakle, koji su to neki dalji koraci koje možete da nam najavite i šta će biti ono za što ćete sve u narednom periodu posebno boriti, na koji način? Možda pre nego što krenem, samo bih da se nadovežim na nešto što je pre ovoga rečeno. Čisto neke ilustracije. Dakle, mi dosta radimo zaista sa ljudima... Centar za politike i emancipacije pre svega radi sa ljudima u tekstilnoj industriji. I recimo primer jedne fabrike i jedna žena koja nam je pričala da poslodavac se njima obraća sa pričom o svemu me pitajte, samo me nemojte pitati. O sindikatu i o platama. Pa to nije samo u toj... Da, to je bukvalno paradigma, ali kao eto, to je samo jedan od primera. I sad ona nama priča i kaže... Mi stalno kada spomenemo treba malo da bude veća plata, inače primaju to minimalac. On kaže, jao, kriza je, a oni inače u toj fabrici rade 20 zadnjih godina. I onda kaže, on stalno kaže neka kriza, ali evo, podigo je drugi, i treći, i četvrti pogon, i on širi proizvodnju i tako dalje. I onda tu nekako dođemo do situacije da zapravo osvestimo da smo mi zaradili te pare. Dakle, on je nekako nas platio nekim minimalcem, izvukao je nekakav profit koji je ogroman, očigledno, čim je mogao čovjek da ono izgradi i drugi, treći pogon. Jer kriza je naša šansa. Kriza je naša šansa, da. Naravno, njemu je kriza, njemu uvek treba više. I to jeste situacija u kojoj mi živimo. Dakle, Srbija jeste jedno društvo koje ima ogromne nejednakosti, možda i najveće u Evropi. Dakle, nekakvog novca kod nas postoji. Dakle, taj novac negde postoji, ali on lociran u jako maloj grupi privilegovanih ljudi, dok su ostali ljudi na neki način potrošna roba. Dakle, rade za minimalac, potpuno su nebitni. Imali smo isto primer iz jedne fabrike, nemačke konkretno fabrike iz Zrenjanina, gde su nam se radnice koje su u 20. godinama obraćale, koje su dobile invaliditet radeći na traci, jer je traka bila toliko brza da one nisu mogle da postignu i mora se raditi u posebnom nekom položaju, a ako vi ispadnete, cela vaša traka biva kažnjavana. I te žene su postale invalidi.
i prebačena su na drugo radno mesto i posle toga su dobila otkaz. U tom smislu, to je još jedan od primjera koliko su ljudi ovde zapravo stvarno potrošna roba i niko njima ne vodi računa, ni država, poslodavci naravno tek. A imamo i situaciju, Bojana je na prošlom panelu spomenula da se na nivou Evropske unije sada pregovara o tom zakonu o korporativnoj odgovornosti. Imamo situaciju da je prošle godine u Nemačkoj usvojen baš takav zakon koji nemačke firme od 2023. godine obavezuje da poštuje dostojanstvene uslove rada duž lanaca proizvodnje u smislu ne samo u granicama Nemačke, nego gde god te kompanije posluju u svetu, moraju da poštuju dostojanstvo svojih zaposlenih. I te kompanije kada dođu ovde, one će reći, pa dobro, da, kao tamo u nemačkom zakonu piše da mi treba da isplaćujemo dostojanstvene zarade, ali evo mi isplaćujemo minimalac. I u tom smislu to je još jedan slikovit primer sinergije države i poslodavaca, pre svega tih direktnih stranih investitora, gde kada bi država sada podigla taj minimalac, te nemačke kompanije bi zbog, između ostalog i tog svog nemačkog zakona, morale ovde da podignu radne standarde i da podignu zarade, jer radnici iz Srbije ih mogu onda tužiti nemačkim institucijama, koje rade verovatno mnogo bolje nego ove naše. Ali država nekako legalizuje to siromaštvo i održava te cenu rada izrazito nisko da bi prosto udovoljila i delom toj domaćoj nekoj uskoj klici bogatih ljudi i tim stranim kompanijama sa kojima isto ne znamo u kakvom su tačno odnosima. U svakom slučaju, ono što jeste pred nama, kažem, jeste stvaranje te dalje sinergije i nekakva saradnja između sindikata i udruženja civilnog društva. Verovatno ćemo u nekom trenutku, to ćemo razgovarati sa ostalim organizacijama koje su potpisnice sada deklaracije, verovatno ćemo ovu deklaraciju uputiti političkim partijama, jer će biti zanimljivo da vidimo koje političke partije će želeti da stanu iza deklaracije koje zalaže za platu za život i da vidimo na koji način će te političke partije i organizacije, nisu u našem političkom životu sve partije, ali dakle sve organizacije koje učestvuju u političkom životu, na koji način će se zalagati zapravo za tu platu za život, što će opet biti nekakav signal i čini mi se i glasačima. Tako da, to su neki od planova. Kažem, predstoji nam sada preko leta pregovori u Socijalno-ekonomskom savetu oko nove minimalne zarade. Čuli smo da je izašla sa nekakvim procenama koliko treba da to bude. Čuli smo zašto to nije dovoljno. Inflacija jeste galopirajuća. Sledi nam ozbiljna socijalna kriza. I verujem veliko nezadovoljstvo i nadam se da će to nezadovoljstvo biti nekako artikulisano, da ono neće biti zaista samo nekakav izliv besa, nego da će zaista imati nekakvu sindikalnu, organizacionu, pa na kraju krajeva i političku artikulaciju. Kad je reč o političkim strankama, koliko ja znam, skoro svaka u svom političkom programu sadrži pravo na dostojanstven život. Te ćete vi sada moći slobodno redom, veliki posao je pred vama, sve stranke su vam na raspolaganju. Hvala vam što ste govorili na ovom panelu, vama hvala što ste ispratili događaj i potpisivanje deklaracije o plati za život. Dakle, dosta je jednostavna stvar kad malo razmislite, dakle, život, a ne preživljavanje. Hvala vam što ste bili ovde sa nama. Thank you.